Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, ovo je intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Nalazimo se u Kraljevu, u hotelu Turist i zahvaljujemo ljubaznom domaćinu na gostoprimstvu i našim gostima koji su danas ekskluzivni. To su gospodin Aleksandar Kristijan Golubović, Zoran Branković Lepi i gospodin Gradimir Mitić. Ne bi bio red da ja kažem, odnosno da opišem naše današnje goste. Mi znamo dosta toga o njima, a sve ono što ne znamo možemo samo da nagađamo, jer naši gosti su ekskluziva i oni će uvek da kažu ono što znaju i ono što je vama interesantno. Zato smo ih i okupili ovde, a upravo gospodin Kristijan Golubović je zaslužan što se nalazimo u ovom lepom ambijentu. I pošto se vi svi dobro poznajete, predlažem da budete svi na ti, ako se slažete. Da. Evo, Kristijane, prvo, hvala tebi što si nam obezbedio da budemo ovde. I kaži nam, zašto si Beograd zamenio Kraljevom? Evo, vidite i sami, dok ste ovde već sat i po nekih vremena, nijednu neprijatnost, nikakvu nezgodnu situaciju, opušteno je, mirno, vidite ovu svu decu dole na trgu. Eto, takve su sve ulice po Kraljevu, ljudi su mnogo dobri, mnogo mirni, mnogo kulturni. Imam veliku podršku od njih ovde i tako da, ne samo Beograd, zamenio bi svaki grad sa ovim gradićem, zato što je ovaj... ima neku posebnu dušu, baš tako. A opet moramo da to napomenemo, to smo se složili da ćemo reći našim gledaocima, da je trebalo danas da sa vama gostuje i čovek koji je tebe prozivao, dakle Ivan Mitrović Biza, Dom Kruševca, i eto do ovog trenutka... Znači, čovek na Balkanu. Da, od ovog trenutka on nije došao ovde, ja se znam. Pazite, danas sam ga nazvao negde oko... da li 3-4 sata da mu saopštim da dođe možda sa Gradimirom ili ide iz pravca Leskovca da ga pokupi u Kruševcu ili nešto, neku drugu varijantu. Rekao mi je, ja dolazim svojim automobilom, nikakav problem, bio sam u policiji do sada. Ja kažem, nadam se da si rekao za ono neko šamaranje što ste izmišljali i glumili da nije to ništa ozbiljno, nego da si ti hteo da nabijaš kanal YouTube. Kada on kaže onako drsko meni, pošto je vajda pogođen time, kaže meni, to kad ti budeš kao ja šamaran, ti kaži da je gluma. Ja kažem, nisi vajda cinkario ljude koji su bili glumci. Smatram tim mojim pitanjem da ga izvadim iz problema. Kad on, šta ti ovo, ono, i počela je reč po reč, ja sam mu rekao, ja ću ti ovo, ja ću ti ono, ti ćeš meni, ja ću tebi, šta ti, dobio si muda, ja sam tebe podigao, neke gluposti, ma degenerik, klasičan degenerik. Danas se potvrdi ono što sam i znao, da je degenerik na kub. Samo je to, povećao se sa degenerika na kvadrat, na degenerika na kub. A da li misliš da ipak nije smeo da dođe da se vidi s tobom oči u oči? A to je sigurno, evo, bio je i Gradimir s njim. Da, ti si mu išao i u grad njegov, pa si ga obilazio tamo, šta? Ma išao, obilazio, dolazio on tu, pričali, sasvim bilo normalno, ja mu kažem, ajde, cirkuzaj zarad šoa, ali kad bude došlo da se mi potučemo, polomit ću ti svaku kost ako budem imao šanse, naravno. I to se zna sa mnom, družba, družba, služba, služba. A kad je tuča u pitanju, pogotovo ulična ili tako neka, to nema. Ring je jedno, a ulica je drugo. Ljudi su se zaigrali. Misle ovi tastatura, mangupi, da može sa mnom da pričaju tako i na ulici. Pa evo, ja sam transparentan, svuda sam, ovaj, na izvolite, dođite. Pa ne, ja sam lud, ja pištolj. Pa imamo i mi pištolje. Pa nek dođu ljudi, šta, nek dođu. Ali ja smatram da smo sad u nekom dobu, u nekoj fazi, kad ne treba se jurimo pištoljima, da se vređamo preko interneta i gluposti. Imaš nešto s nekim, nađeš ga i rešiš. To se tako rešavalo hiljadama godina, ja mislim da je ostalo i to u tradiciji. Međutim, postoje takvi mediokriteti koji sebi dozvoljavaju
jedan stepenik ili sto više, da kao žabe čikaju zmiju da ih udavi. Eto, prosto rečeno. Lepi, i ti imaš 600 prozivki. Znamo ono, kad gostuješ kod nas, pa ispod gomila komentara i ko znaš koliko oni koji te prozivaju. Da, ali to su nebitni ljudi isti. Što kaže moj drug Kristijan Tastatura Mangupi. Ma dobro, je li bio neko da je pokušao ipak nešto? Ne. A znaš da nije. Ne, a da li znaš. Bilo, dobro, je li bilo tamo kod tebe u kraju dok si bio da je neko pokušao da... da sebe na neki način označi kao opasnog tako što bi udario na tebe, koji si važio tada za glavnu facu tamo? Ne znam, ja znam tu 93. godinu kad sam došao iz Zabele, tu su bili ono kao Žuća pokojni, Goran Vuković i ekipa, ostao da ne nabrajam sada, Mija Baškalović i tako dalje. Skoro svi su mrtvi, izbjegavali su me u Širokom Luku, svi. Nudio sam im ako hoće na rukama, ako hoće oružjem. Tako da... Dobro, tebe je napadao Lagundžin, je li tako? Žabac je mene pre svega, Žabac je pucao mene 90. godine. Mislim, postoji milion svjedoka gde sam ja Žabca rukama tuko tri puta. I na bazenu, i u diskoteci, i na ulici, na Vojde Stepe, da je ubijen posle nekih 50 metara dola ispod. Tu sam ga... iz udarca bacio na šine. To mu je bila sudbina. I otišao u nurtu, uzao pušku, izašao Giška Sime Dejovi i kao Mir, ovo Mija Šaponjić i šta znam. Ja sednem u kola po brata, dam mu pištolj u ruke, uđemo kod mog kuma koji me krstio u kafić koji je držao tad kafe Bananac. Ušli smo i postoji ih sve, Žabca nema. Odemo kod Giške u Bambus, to svi znaju, ima živih ljudi, živa je Slavica. Ja sam to već upao i kod Slavice sa Burazerom, ali na dvoje sami. I na par adresa da sad ne spominjaju su ljudi mrtvi. Lagundžin je pucao. Ja sam bio tu kad je, na primjer, Kristijan pobegao iz Petog suda. Sad ću da ti ispričam, ti to ne znaš. I ti dolaziš sa Tasom Ćoravim, KLR-om. Sećaš se. U bašti sedimo Ruki, Knele, ja, Vale, šta znam. Knele je mrtav bio. A Žabac, a ne. Ovo je bilo... Kazao si 93. da na prvotu... Ne, 93. ne, pričam kad si sa Tasom naišao u SN. Da, kapić. Da, eto. I slušaj bata ovo. To je pre 90. A Žabac u tom momentu, ti si prišao, pružiš ruku nekima, nekima nisi. Meni si među ostalo pružio ruku taj dan. A Žabac je tada bio u WC-u, ovako se treba sa džogerom u ruci, razumiješ? Ovoga mi krsta, evo Vale je živ. Da. Evo, Vale je živ koji je bio tu i zamolio je, nemojte da mu kažete povešće ga. Razumeš? Ti znaš da smo ga mi zvali Krastavac, da bi Buljičavi, šta znam. Jeste. Bilo ono kao nemoj da sjedit ćemo, zgubim ga u Buljice. I ti si svratio, pozdravio si se nama, sećaš se. Ta isti Žabac je bio tada tu, u tom kafiću. On je došao, stao je s motorom, onaj KLR ste vozili u to vreme. Pozdravio si sa nas par, malo popričali, morao si da ideš. Tada je Žabac bio u WC-u, sakrio se od tebe. Pa krio se Žabac Lagundžin u ormanu od mene. Ma, i u krevetu i krio se. Kad sam ja sa pokojnim Srećkom ušao kod njega kući, da mu uzmem onu pušku, dvocevku, s kojom sam upao u Majestik. A sad ću nešto da vam kažem što će srušiti internet. Što sam čuvao, pa eto, 25 godina da kažem. Žabac je ubijen iz krateža koji sam ja držao u Majestiku. Slučajno ili namerno? Ne znam. Tako je suđeno? Ne sećam se. Da. Imam slabo pamćenje, ali je ta puška bila u Majestiku. A ja sam bio sa Ušketom mnogo dobar drug tada, u to vreme. Da. Pisao mi je pismo u nemačkom zatvoru koje dan danas imam. I tako dalje, i tako dalje. Ali nikad nisam rekao nemojte da dirate Žabca. Žabac je ispao velika cava na splavu kad je Petković Miodrag Pele upucan od jednog veoma opasnog čoveka. Ali ja neću pričam o kome se radi, jer taj čovek je posle dobio po službenoj dužnosti dal 4 ili 5 godina
Tmušić, Glavonja, kako se zove, Luka Marković, to je ta ekipa koja je zaratila posle sa Jusom Šipterom oko Kazina. Ali ću vam reći da je mnogo velika ekipa tu bila, on je bio s mačetom iza jednog vrata, ja sam zgrabio njegovog kuma i držao ga ovako i krio se na čoveka koji je pucao iz Magnuma 357. Ja ne znam ko je to bilo, da je bio taj stari ili bilo ko. Ja se ni dan danas ne sećam. On je pucao, pogodio jedan metak u butinu peleta i dva su pogodila Pantu pokojnog u glavu. A mi smo Pantu upravljali po njemu, jer on je puca. Žabac, pizda, stoji sa mojom mačetom ovolikom. Na 7-8 metara odakle nas čovek puca, da nas ubije, ne da nas rani. I stoji ovako iza i ovako vrata, a stoji ovako ruka s pištoljem. Samo ovo da je uradio, odsekao bi mu ruku. Nije smeo da ga udari. Od tog momenta ja kažem da je Žabac pizda, bijem ga tu te noći ispred. Pevali su Kiki i Piloti, kao Ptica na mom dlanu, promocija na Žućaka, Splavu, Nadi Ciganliji. I Marina Perazić je trebala da bude tu. Razumeš me, kombinacija ovo ono. Sve se pokvarilo, čovek je poginuo, Pele ranjen, koji se življava, sam sebi uzme hemijsku i čapka onu ranu, hoće da izvadi onaj metak koji se spljošnuo pozadi u zadnjoj loži ovoliki hematom. Sutradan je trebao da ide u 82. Specijalnu brigadu u Pančevu. Da ide, 17 ili 18 godina smo imali, slagaću te. Haos. Njegov otac normalan, majka normalan, on upucan, ja ga odveo na Splav. Kriminalci, Kvisko, Kudra neki, onda onaj Stare, to je bilo Peca Ika, Čara, to je bila opasna ekipa. Tada tek u usponu navatali su se novce i to su bili strašno opasni momci. Ali mi smo bili deca, klinci. Mi smo znali Arkan malo, ja sam se držao Ljube Zemunca, iako je poginuo i te ekipe Jusa, Čenta i ovo. Malo sam tamo bio na Voždovcu, na Zvezdani sam bio ono tata mata, malo sam se i s njima kačio zbog njih, zato što su me Voždovčani prisvajali, a Zvezdarci su me kudili da sam ih prodao kraj. A mene je samo Čale i Keva živjeli tamo, ja u braći Jerković nisam prespavao 30 noći. Za svo vreme stanovanja, jo. I onda tada se to desilo, tada sam ja Žabcu zamerio što nije odsekao ruku tom što je pucao. Jel je trebao da uradi minimum to? Jel je barem da uvati na ruku pa na dole onaj magnum da ne radi po nama? Nego čovek, zamislite koliko je on bio besan. Da je on, kad je ispalio 5-6 metara kako koji je bilo u Burencetu, mi čujemo klik, klik, klik. On je bio nervozan, jer mi mu držimo kuma. On bio, i taj kum pada dole. Kad je on već otišao, vidi nema pištolj metaka. Vada nije imao više metaka, a nema ni vremena da izvadi Burence. Zgrabimo, ja i Pele možemo sad danas da tučemo pa 10 najjačih momaka u Srbiji. I sada zamisli, on gleda i ode niz mosti čovek. Pobegao, uradio posao. Mi ovo, Pele hoće da bije ovog čoveka na zemlji. Ja kažem, brate, on pola glave nema, on je mrtav. Pa kaže, ja ubili smo ga. Preko, koga jebe viš da nas krenuli da nas ubiju, jebo. Preko se, došla milicija, šta je ovdje bilo? Ja pred Žabcem. Sedi Žabac, sedi Dino pokojni, znaš Dina. Tako ne. Dino Ranka i sede tu Dino drhti, on dečko je krao automobile, tada golfove, ono na Šrapciger, otvore pa kao Šrapciger lomi, ono, sitni lopovu, tada je bio veliki. I sad ja kažem evo šta je bilo, rekao, neke nepoznati pucu nekog tamo, ovog čoveka smo hteli da zaštitimo, pogodilo ga u glavu, ne znamo mi ništa. Mi nismo išli na ni jedno suđenje, ja nisam nikada bio, ni kao svedok, ni bilo šta, niti davo izjave, ili možda i jesam, ali rekao sam, ni znam ko je, ni šta je tako, je pravilo, uvek, barem u kriminalu. I Pele nije hteo da ide, on je otišao na oporavak, preskočio je valjda vojsku za godinu, dve zbog te povrede, ili je trajno oslobođen, posle otišao u Ultimate Fight, ja sam otišao u inostranstvo, ovo. Dosta dugo vremena smo peglali preko Pece Ikača, Are, preko mnogih drugih ljudi, Kviska,
onoga despota i ovih smo peglali situaciju sa tom jakom ekipom da ne dođe do masakra. Ali mi ne bi išli nazad, barem ja ne bi. Oni su bili stameniti i puni love svega. Ja sam ono u tom trenutku razmišljao ovo, ako se ne pomeri, ide se do kraja. Kao u onom sukobu kad sam imao s Arkanom i sa Mijovićem, to je, je bilo ili, ili. Jel da se mirimo, jel da ginemo, jedan ili drugi. Ili svi da poginemo. Sredine nije bilo, ono, kao, ajde da zaboravimo ovo. To nije moglo da bude. Gradimire, kako ti rešavaš te probleme? I ti si imao neke prozivke. Imao sam prozivke. Ja te ljude nazivam, to su Facebook, to su ljudi koji nikada ništa ne smiju da ti kažu u oči, a zna da te pljuje i psuje preko tastature. Mene su posle intervjua kod vas prozivali za vezano za Obrenovac i za to što sam tamo radio, gledali su ljudi u prethodnoj emisiji, prozivalo me 50 njih, a bio sam tamo 10 godina. I ja sam njima 10 godina bio na dohvat ruke. Tada sam bio zdrav, prav, nisam imao saobraćaj, ako nisam imao nesreću koja mi se dogodila kasnije. Nije mi jasno zašto tada. Jer oni pričaju za vreme i pišu za vreme dok sam ja živeo tamo. I dok sam ja bio u tom kraju tamo. E sad, meni nije jasno zašto oni tada nisu došli, kad su već imali protiv mene još tada. Mnogi od njih su me mrzeli, što nisu došli tada, pa to da se reši. Najlakše je pljuvati i psovati nekog preko Facebooka. Samo da, ako mogu da kažem, kada sam sada dolazio ovde, baš sam zvao Bizu i pričam sa njim i on kaže, evo, pustili mi iz policije. Ja mu kažem, čoveče, evo me u Kruševcu, ajde da se nađemo i da dođem ovde. Međutim, ja vidim u njemu neki strah, ali nisam znao čega je. I ja sad pričam sa njim i on kaže, pa ja sam nešto pričao s Kristijanom, tamo vamo. I bio sam u policiji i ja neću da idem da snimam. I ja mu kažem, zbog čega? On je s Kristijanom pričao, šta su oni pričali, ja nemam pojma, ali ja vidim da je dečko dosta uplašen. Idem, baš kada sam dolazio vamo, ja razmišljam, ne znam od čega toliki strah, posle onolikih silnih prozivki prema Kristijanu Guloboviću. Tolike silne prozivke, a sada kada smo trebali da dođemo da snimimo emisiju, da popijemo piće i da se raziđemo, svako na svoju stranu, on je smeo da dođe. I to je moje mišljenje, znači to su po meni ljudi koji nemaju jednostavno srca, nego ajde, pa sada ćemo da bucamo. Pa sam ga zvao. Pa sam zvao Zorana Brankovića, pa sam rekao, Zorane, on je totalno dečko uplašen. Ja sam ga zvao posle i meni je isto ispričao priču da Kristijan je nešto bio kao drzak prema njemu. Ovo ono, ja mu kažem, daj bre, on te gotivi, on se šali bre, razumeš? I stvarno kao što je rekao, rekao da šali. Ja se sprdam s tobom. Onda smo se ja i Zoran posle toga čuli, Zoran me zove i ja stanem u... Baš poželjan u ovoj emisiji bio, baš sam je bio poželjan. Da, baš je bio poželjan ovde da napravimo i lepu priču sa njim. Ima i on dečko šta da ispriča od svih svojih anegdota i to. Međutim, on se toliko uplašio, ja ne verujem, znači, to je... Pretpostavljam da je to bio najnormalniji razgovor između njega i Kristijana. E sad, što se on isprepadao? Ja sam malo pripretio, ono, rekao... Ja te neću šamaram, uzet ću bezbol palicu, umotaću je eksernom. Ali to je bila šala koju on nije skapirao. Rekao, izlupat ću te, jer ću ti prosvirati glavu. On nije skapirao da je to šala. Ali to, ne, to je bilo u afektu kao ovo, ali mislim, ubiti Bizu sa dvocevkom ili tući bezbol palicu, mislim. Apsurd je. Da, i ja baš pričao s njima, rekao, evo ja ti... Znači, mogu ti garantovati, bre čoveče, da niko neće da te dira, imamo dogovoreno snimanje, ajde kreni. Ja sam se ubeđivo s njim nekih 15 minuta i stvarno više nisam mogao. Posle sam opet zvao Zorana. A najavljivo je snimanje preko YouTube-a. A najavljivo je snimanje, najava, snimanje, ja bla, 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 tamo vam. Međutim, ja ne znam. Ja ću da mu učinim uslugu da ga prebijem, eto što on kaže, hoće da uđe u zadrugu i da se bije sa mnom. Ali on hoće u zadrugu da uđe da bi uzeo novac od Pinka. Sine, ti trebaš da platiš Pinku da bi ušao unutra. Ti trebaš da si zanimljiva karika u lancu ishrane njima da bi te oni angažovali. Čekaj bre. To kao, što oni misle, Pink je metro stanica pa kao voz stao pa staneš pa ideš dve stanice. Koliko ti hoćeš. A to nije tako jebo. Da. Ajde bre.
Da. Radimire, a jel te sad neko u Leskovcu proziva? Nikome u Leskovcu ne proziva, što se tiče Leskovca, Leskovac je grad. Znaju da katastrofa, što zbog toga ne direju. Bio je Kristijan kod mene u goste, baš smo se lepo družili porodično. I tu smo imali problema, ne znam uopšte zbog čega. Startovala nas jednostavno policija, bili smo u kola, ja, on, njegova ćerkica, čisto porodično jedno druženje, gde ćemo da se vidimo i da se ispričamo, ali dobro, desilo se to što se desilo. U vanrednom stanju. I to, u vanrednom stanju, ne znam zbog čega su to radili. Eto... Pa ne, da... ne možeš da uvijaš u poklon paket. On je nekada odgovarao za drogu, ja sam odgovarao za drogu. Ja nisam narkodiler, ja ne znam da li je on narkodiler, ali ta smesa tako, znate, mi je dovela do toga. Možda su mislili da ja idem kod njega da nabavljam, da pravim... Ko zna šta su se oni istripovali i to. Čerkica u džipu. Da, čerkica, moja čerkica je bila u džipu. Da, i tu je bilo je preko 15 njih. I tako. A šta ti misliš, Lepi, o ovom drugom Žapcu, Nebojši Tubiću? Ja. Šta mislim? Pa ja sam te već rekao moje mišljenje. Mene zove neki Milan Brdar da mu dam Kristijana broj, da on se čuje s Kristijanom, da ispegla situaciju, ovaj je puko, neće ni žena da ga drža više. Šta, on je u nekom momentu bio normalan, dok je treba da goste kod vas, mogo je da priča i pričuje to što je pričao, mislim, šta je, jeo govno. A mogu ja da kažem nešto o Žabcu? Naravno. Šta ti misliš o njemu? Imao sam najlepše mišljenje o Žabcu Tubiću do onog momenta kad sam čuo kod vas šta je rekao u intervju. Smatrao sam ga da je onako bio je lepuška s onom kosicom, stvarno šmeker, lepo se oblačio, dobre automobili, motori, Hacienda u Bačkoj Palanci. Ja tada se krio bio... Marka, znači, wow, bekstvo, 17 metra, slomljene ruke i noge, čovek hoda, ima 135 kila graviranih mišića. Zamisli kako sam izgledao sa 23, kad ovako sad izgledam sa 51. I tamo on, da ne kažem šlihtos, ajde sad da ga ne vređamo, ali stvarno Guzicu mi je bilo pola Jugoslavije tadašnje. Jer je još bilo ono, malo i uz nas ovi drugi, ocepili su se Hrvati, bio je rat, Đeletovci, Šid, Mirkovci, Boca, legenda, Škorpion tu bio, bili Erdut, sve je bilo aktualno. Taj Mastef je bio jedan vrlo opasan, oni ga znaju, vrlo zajebane naravi. Dečko koji voli da otima, ajmo da reketiramo, to je Gagijeva, Bata Trlajna i Pirketova škola. Znači, vojnik od njih najjači je bio nekih Jena, Čaše, Mastif i tako. Po kerovima su dobijali imena i po tim nekim glupim stvarima. Udario ga Čašom, ovaj ko Mastif je uporan, Hijena je napada lavove i tako dalje. I ajde, to doba 93. meni su prišli Bata Trlaja, Gagi, Pirke, ono, stare uspomene iz Mažestika. Ja tek došao najpopularnijim, pobjegao iz zatvora. I ja sad u Bačkoj Palanci, tamo preko Šarangrada, vamo i dođem u Ilok, stacioniram se, pređe most, onaj 1. maj, ili kako se već, ili 25. maj, od Iloka ka Bačkoj Palanci. Bačka Palanka prelepa. Plaže, gde zvali su me seksualna revolucija. Ja sam spavao sa 150 žena za 3 meseca. Ja mislim da mere na vreme da ispade da sam baron Mihauzen, ali nisam mogu ni da postignem jednu za drugu. Ko što bi zapali cigare, tako sam ja bio sa tim devojkama. Čas sam se zaljubio jednu lepu Lanu, ona je zatrudnela od mene. Nažalost, ona je... Mislila je da ja neću biti sa njom i tako dalje. I to dete je abortirala, što je veliki greh i Bog je kaznio da dan danas ne može da ima decu i ona radi u nekoj službi, u nekoj instituciji državnoj. Nije bitno, da je, ne pominjemo. Ja sam u tom gradu sve što je bilo lepo zadovoljio na svoj način,
Njima je bilo lepo meni. U džepu sam imao 300.000 maraka. U to vreme hiperinflacija. To i dobro žaba znaju i svi oni. Mastif je otimao svima motore, kola. Ja sam imao toliko problema s njim. Čovjek me zove, kaže, onaj tvoj mi oto motor. Ja ga zovem, kažem, gde si? Evo me u 45. dižem motor na toč. A ljubite, brat, donesi, on donese. Midu, keca napado, šljuku napado. Sve napadu u gradu. Čovjek je bio mastif. Samo ime vam govori, mastif. Znači, uporan, lud, jak, fantastičan. Ja mu dao ono, puma, disk, nema tu, on nije stajao. Prve one patike dal 280 najkovo, ono. Ja sam ga obukao od glave do pete. On je imao trenerku izbušenu sa rupom od Gagija i Bate. Ja sam rekao, što mu ne dajete? Kaže, držiš ga tako, više će da te poštuje. Čim je pošao sa mnom, Nike trenerka, metalni kajš, kako smo išli, pancirni prsluk, Motorola, CZ sa 25, produženi šanžer. Mi smo išli po ulici kao kauboji. Interventna nas zaustavi, krsta mi ovoga ispred Knez Mihajlove s druge strane Kalemegdana. I meni onaj sa Motorolom, ovako je Motorola, znate ona cigla, i meni ovako, ugasi auto i izađe napolje. Mastiv, vata ovako za antenu, vata to, baca na drugu stranu ka Kalemegdanu, sneg je bio. Interventna je išla u Mitsubishi nekom belom kombiju, njih šestoro, sedmoro, svi u civilu. I povade pištolje i on ovako heklera u njih, a ja stojim ovako za volanom, ovde hekler, ovde 15 pištolja. I ja ovako stojim, kažem, brate, spusti to, poginućemo. A ja pod poternicom, mene traže. Ja u jednosmernu dolu se spustim, ali tada od Kalemegdana si mogao samo na gore da ideš. Nisi mogao iz pravca Zoološkog vrta na dole. To je bila scena ili, da je neko palio. Pa ja ne znam kako, od mene njega ne bi mogli, mene bi raspali, on bi pucu mene, on bi... To su bile takve scene, tako... E sada, taj mastif je otimao sve živo po Bačkoj Palanci, Novom Sadu i ovo. Stalno sam urgirao da se vraćaju neki BMW i neki motori ovo ono. Neistina je to što je pričao, da sam ja nekome nešto otimao, da sam ja s nekim šurovao protiv njega, da sam uskakao ja u baš, ja sa 300.000 maraka, da skačem u njegovo dvorište, u onu stračaru u Čelarevu. Mene bi bilo sramota da živim u onoj kući. Ja sam bio ceo sprat, oni znaju, Ustaničkoj kod hotela Srbije, bušio stanove, napravio tvrđavu u zgradi. Prve kamere, 400 svilenih košulja Versace, oblačio se u zelenom vencu kod Milije Baboviće i kod ovi koji su držali najjače butike Replay i Pačoti u gradu. Dakle, kako jedna jajara koja preprodaje automobile može o meni da priča? Ja bio tada glavni pucač i batinaš i pljačkaš u državi. Znači, Arkan koji je tada bio Alfa i Omega za neke, znači, kad on, a sad on, Arkan ovakav glavonja, ja sam Cecu, ja, šta Legija, šta ovo. Onda bi se ušli kto, Joci Amsterdamu. On sada laje po Joci, od Joci Amsterdama, neprijateljima. A on ne shvata da čoveku pravi samo problem. Malo mu je muka 15 godina robija. Malo li je muka 19 godina robije Luki Bojović, izgubio brata, otac mu umro tuge. To su bre svoje dripci bre. Tako da se ponaše, oni spominju nekog. Ja mogu da sednem i sa Kalenićem, i sa Lukom Bojovićem, i sa Jocom. Šta oni imaju međusobno? To je njihova stvar. Ja sam institucija za sebe. Ja nikad ne bi otišao kod Joca i pljuvo Luku ili kod Luke pljuvo Jocu. Ja volim Luku od detinstva i Legiju. To su moji školski drugovi. Jocu sam upoznao kroz život kao kriminalaca i Marku. Ko je Tubić? Treba mi Golf četvorka da zamenim za Golfa dvojku. Ja vozio tada jedan jedini, ja i Škrba, pokojni, on zelenu, ona Golf dvojka, kako se zvalo, na džip. Znam. Sa onim indijancima sam imao i ono. Sećam se. Se sećaš, jedna jedina plava u gradu. Da, metalik plava. Da, da. Bio si jednom u Jerkovići. Jest. I ja, brate, znači, pare u džepu. Pazite, kad imate 5 kila lanaca na sebi, bre. Evo neka kaže oni iz braće Jerkovića, njegovog oca, majku, sve znamo od malih noga. Čak smo se i kačili zajedno.
Trebalo je da bude tuče između mene i Saleta, njihovog najstarije brata. Pa su njih dvoje, naravno, hteli da pomognu bratu da me mackaju sekirama, štanglama, pa ja doveo njihovog pokojnog, to je anegdota najjača u braći Jerković. Njihov otac došao da smiri kao gospodin, da smiri da se sinovi ne pobiju. Sedi mučenik Ića pokojni, Bane njihov otac pokojni, moja majka skuvala kazan buranije. Evo istina, da, pa to je cirkus. I gledaj ovo. I ja ušao, kreten, klinac, ludak, energičan. Ja uđem, sad tvoji sinovi, nemoj su mi prišli, a Bane ovako gleda, kaže, čekaj bre čoveče, pričam s tvojim ocem. A Kića svoje vreme viče, alo budalo, smiri se, alo nemoj ti ustanem ja. Ja sam zarazir od mog oca, on zna šta je moj otac bio. Mi. On je mene, ja to je jedini čovek koga se ja realno uplašim, jer je mogao jako da me prebije i da me povredi. Nikoga se više nisam plašio. I on, ej mali, budi miran, ja kako sam ovako rukama, šta vi, koji bre Brankovići, šta ovo, šta ono? I zakačem ono uvo, od, u stvari drško od šerpe, zakačem prstima. Pa buranija, mom čaletu na noge, njihovom čaletu, meni u čarape vrela buranija, meso, to je takav cirkus, skače njegov čale, beži na terasu, moj čale me šamara i ja ga guram, rvemo se ka, ka onome špajzu, a moja majka, joj nemojte ljudi, šta, pa ode ručak, šta će Kristina da jede, to je cirkus, to je kao Radovan III da se dešavalo. I onda posle toga to nekako splet okolnosti, oni su otišli u Kruševac. On i njihova braća, sreli smo se par puta u CZ, ono, uđi, izađi, pokušaj ubistva, teška krađa, oni ovo, ono. Ja sam tada bio puco i tuk. No, ti, si, imao... ti si bio Nišću, dolaziš i častik, čak da. I da sabiđeš naš drug tako pokojni je. Pižon. Tako je, tako je. Ciganin jeste bio, ali... Aca Marinčić i svi. Aca Marinčić, sina. To ću ti pričati, to je bilo bekstvo iz motorima i ovo, to, je, to su spektakulne stvari, to ćete čitati sve u mojoj biografiji. Ali, znači, ja sam došao posle, sećam se da sam nosio Benetton, Lacoste i neke stvari tako. Ja sam pun džak stvari, došao kod Brankovića kući, iza zgrada dole ima jedna stazica pored Belog potoka, došao do prozora, teta Vera je spremila njima ručak, jedan je bio u CZ-u, a dvoje u zatvoru. Da ode u CZ ranije, pa da stigne do popodneva da poseti dvojicu u Kruški. Ja sam doneo patike, sve Benetton je bilo, a tada je Benetton bio ko sad ne Nike, nego Pacioti ili Philip Lyne. Eto, tolika vrednost. Ja sam ostavio i kazao sam, pozdravite, mislim da sam 10.000 dinara dao. To je bilo nešto eto, da imaju za jedno dve kantine, nije to bilo sad da sam ja ostavio 50.000 evra. Ali je to bio jedan znak pažnje da im ja kažem, iako smo se kačeli, a to je veličina. Ne, dobro, ti ja smo se posle družili, smo da. Išli na akcije zajedno jest, ti i ja. Jest, to je išli smo na akciju. Ti si ga pitao jednom, to je scena ispred zgrade u braći Jerkovića. Stoji bager, gradi se braći Jerković kod žućine zgrade, centra. Kod fakove zgrade, kod Nokita. Klopine, da. Kod Žabčeve zgrade se gradio, bio jedan luna par kao neki. Tako je, da. I tu je ostao jedan bager. Ja vidim kasetu. Hoću ja jednog Novopazarca da prebijem, jer je nekog mog druga diro na vratima i Legiju. I kažem ja, Legiji statičnim telefonom, tada nije bilo. To je 83. četvrta godina. Tako je, tako? Četvrta. Eto ti, zamisli kada je to bilo. Znači, Ranko Rubežić je još bio živ. Da. I Ljuba Zemunac je bio živ. Mi odlazimo na Kalemegdan i ja sretim čoveka. Ne, počnemo ovako. Otvorim kasetu ovaka za alat. Da. Od kombija, to je znači krađa. Lagera, da. Laka krađa. Ja otvorim ključ koji uče se sećam i žao mi je što se on nije setio. Moja godina rođenja je 69. Ključ 69. Ne, jeste, da. Ja vadim ključ, zamislite, onaj viljuškasti ključ 60, to je glava ovaka za one šrapove na gusenici bagera. Ja kažem, e ovo je dobro, s ovim ću da ga bijem. A ovaj mlađi od mene, znaš, stoji i kaže, uj, evo, ti nisi normalan, gdje, koga s ovim da udariš? Konja da udariš s onim, ima da ga ubiješ. Da, da, da. I ona rame i ja ide. Odemo kod mene kući, ja stavljam jedan paradajz, napravim sendvič,
dva para čarapa i dva para gaća. Pita me on, a šta će ti to? Pa rekao, kad ih utepam i uhapsi me policija, da imam da promenim gaće i čarape, ali idem za CZ. Da ne čekam mamu, tatu, brata i salatu da mi donose. On se, on kaže, ove ludi, evo. I ne, imamo mi pare i to, a ne taksijem, kao da zametnemo trak, da se utopimo druge, idemo 26-icom do kraja. Studentski trg do kraja, gde sad živi moj sin, kod Knez Mihajlove, i peške, pravo, direktno na podijum. Tada je bilo ono, tereni i Zvezdini. Da. Ima jedno ovako stepenic. Vidim, ja nema, na jednom son izgubio. Da li hoćeš da pišaš, da li radi? Gde je ovaj Branković, ja se okrenu. Ali vidim ono glavatog pazarca, kao nije mu dobro. Ja se vraćam ka njemu, on kaže, hajmo, brate, zrušio sam ja. A ono tamo krvi ostalo. Ali čekaj, on misli, na primjer, to je bilo ono, završio sam ja, mnogo puta sam ja slao ljudi u diskoteku. Da izvuku u šljuku ili nekog ovo ono da ga umacka na bode, pa dođe i kaže, završio sam ono, ja čujem sutra od radara, nikakav problem nije bio, ništa nije bio. I sad on, kad si ti pre završio po cepu, ali kad je video krvav ključ mene svog u krvi, ja kad sam ga odalamio po glavi, sreće da je on uradio ovako, pa ga je skresnulo, ja sam mu digao i kožu, sve ono parče grumen kože, kao ovako mu je kao tupije pao napred i on ovako, ostro pošto se. Pa još jednom sam ga rknuo 2-3 puta po butini, po kolenu. To je prskala krv kao da svinju kojaš. I ja uz one stepenice gore, onaj, imali smo torbice ili ceger od kevu na cvetove. Ceger, be, na cvetove neki sa pijace jadno i Mimi uzo. Pobegli od kuće to veće. Da, kao pobegli smo mi od kuće, idemo mi na rodinu. Čale moj ubije od batina, njegov ubije njega. I znaš, i kao beži od kuće, da se bojim očima na oči. Eto, to je jedna anegdota, znači ludačka koja je bila. Pa posle su me sačekali ti Novopazarci, da se svete, njih 10, skoče na mene Šikija Popovića i Legiju. I za Legiju viču, on je Kristijan, udri njega i ubiše Legiju. Ja ne mogu da izvadim skakavac, bio sam u Lakosta teget jakni sa zelenim prugama, očoje i ja uletim u žbune. Ja samo da nađem jedno oružje, onda smem na 200 njih, ali na 5 noževa golovruk, šta da postavljam ruke da me buše. Ja uzmem ciglu, izletim, legi popucale beonjače od batina, pocepane arkade, ali kako je bio, kako krenu da ga šutiraju, on vrti salta dole. Kako ga šutnio, on kao ja i okreće salta. A oni onako ga jedva suzdižu. To je kao burence ta tehnika. Usto on još jednom, ja onu neku pletnenu kantu bila onako, koja se stavi od težine, se podigne pa se očisti džubre. A ono je samo džubre da kanališe. I ja ono bacim, jedan me ubode tu u leđa sa nožem, skakavcem, ja njega u ruke i iznad pluća u vrat ga zakačem, pisnu krv, ja počnem da bežim ka hotelu, ka restoranu Park, gdje su zadnja stanica trolejbuske. Sustignu me dvoje, troje, bilo je ovako, borovnica i limunada kod onog trovača na čošku, na Kalemegdanu, pored Čina. Ja sada, kako me sustigo, nemam vremena sada, kakav nož u posastičaneće, reko neku viljušku pepeljeru, ali nema ništa, to je staja, ono, sladoledna točenje i te dve boza i limunada ili borovnice. Ja zgrabim ono zvono s onom borovnicom, ono stakleno, obdignem i kako sam bacio, zategne neki kabel i vrati se nazad ono bure, pukne ispred mene, sve borovnice u trenerku, skoro mi gaće spale. Šljapkaju mi ove, imao sam kao koleđice, znaju oni, tada se nosile koje. Ono uslo kožnom, kožni džon, klizaju noge, ona, skidaj ono u čarapama, beži do Knez Mihajlove. Tukli smo se na početku u Knez Mihajlove, to je bio masakr. Onda smo se grupisali, ja i Legija i taj pokojni Šiki, on je bio u crni pojasu karate. On je ubio u delfinu onog Peđu, ako znate o kome priču. Šikija, da. Šikija našeg. To je bio trio, kao Jusa, Čenta, Ljuba, tako smo bili ja, ovaj Legija i taj Šiki. Tada, to malo kasnije, kad sam odskočio od Voždovca, odvojio se i od Zvezdare, onda sam imao taj Novobeogradski kao klan i tako dalje.
I eto, pričam vam. Znači, prošao sam. Mene je začudilo ovo za Žalca, da on mene tako izvređa. To su neke struje. Čovjek ima pola mozga. Mi smo otišli u Novi Sad, sad skoro. Gledamo čovjeke koji drži ovako telefon i jedno sat vremena kao, ja ne znam, ni onaj Biza sposobniji od njega, barem nešto kaže, da razumeš, neku foru bac. A on, ja, Kristijan Taster, kao te pike. Klošaru jedan da ti objasnim, svila na svili te pika je. Po naplati 1.500 evra, 1.300, 1.600. Ja sam 300 kvadrata tepika razbio macolom izlog, Atina, Milano, sve, a nikad u Nemačkoj, ne znam, tada se nisu krali, kad sam ja bio u Nemačkoj krao i pljačko, nisu postojale tepikare. To je tek posle u Grčkoj provaljeno u Italiji i radili smo mi i ovi Pink Panteri koji su na glasu. Jel svilo na svili 300 kvadrata, 425 hiljada evra sam ja naplatio. Evo, mogu da dovedem ljude koji se ne boje, jel vreme odgovornosti nam je isteklo. Prošlo je 25 godina. A šta je on radio? Prodao Jaguara XG, onaj 12-icu koji je koštao 8.000 za 11.000, zajebo Bugarina. Jako ko k. E, to su njegova krivična djela. I sad on mene da omalovaži, kaže, on je krao tepike i lustere. Jeste tačno. Ukrao sam luster Lukas. Swarovski, 40.000 kristala na njemu. Cena je bila negde oko 60.000 eura. Ja sam uzeo 15, odno mojoj ženi i detetu kući, jeli smo rakovi i školjke. A on je jeo pljeskavicu u Novom Sadu i do Čelareva vozio bicikl, ono, poštansko, i zamišljao da je mangup. I čekaj, kako je to poređeno? Taster, 18,5 godina u samici, 23 godine na robiji. Uvek prvi uđem u zatvor, uvek zadnji izađem. Jednog minuta pomilovanja nikad u životu nisam dobio. Ne znam šta je karantin, ne znam šta je krug, ne znam šta je kantina bez 10 policajca, da. Na šetni sa policajcima, u posetu sa policajcima. Ja ljude ne vidim. Ja njih vidim, ono, u prolazu, ja im se javim. Meni najveći mangupi, kone Serda, što sam ga prozivao, Cinkaroš, kao, ej, gdje si, brate, znaš, to ne sme da se de... Ja kažem, ej, mastif u sred zabele, kad su svi držali ruke na leđima. Nemoj da držiš ruke na leđima, bre. I nije komandir, nego je ključar. Stražar, ključar, nemojte da ga... Kome oni komanduju? Što da komanduju? Jer smo mi u logoru. Da držim ruke i kao glava uza zid. Evo neka kaže, nek izađe javno jedan komandir ili stražar ili ključar, kako ih ja zovem, da kaže tuko me je, matetiro me, ko druge, kažnjavo me, ne znam šta, nikad u životu. Oni meni zatarabe ćeliju, ajde, koliko imaš 4 godine? 4 godine i 1 mesec. Tajne Nadović, taj indijanac tamo, načelnik u Zabeli. Taj nije hteo da me pusti nigde, da ne bi ispalo da je on na mom platnom spisku, kako je on meni učinio da ja izađem na krug ili u osmi ili negde da radim, da svoje deci odem ispred. To govance malo iskompleksirano, metar i po. Kaže mi, ja ću te izbaciti, donosi mi tajno spiskove da ja za alo novine, za jubilej dajem odgovore i kao, e, sredit ću ti ja. Ideš tamo na neku ekonomiju da voziš traktor, da hraniš svinje. Mi rekao, brate, meni ništa ne ispuni ženja. Daj ti mene da ja što pre Ivani i Veri idem kući, da im ja pomognem, bre, i ona je bolesna i sve ovo. Razumim, ja sam bio, vidio si me na farmi, vamo tamo, kakav sam ja čovjek. Ne, ne, pokazao si se odlično, sve je u redu, ali iza leđa ide pa me šetari kod Joce Amsterdama, pa me šetari kod Sretka Kalenića, pa me šetari kod Legije. On ispituje da li sam ja bio na Kosovu. Pa jebem te usta pandurska. Ja sam bio na Kosovu, imam gde sam ranjen, kod Renice krenuo za Srbicu. Od Šiptara i to lično od kuma Tačijevog brata. Sam ranjen, pokošen. Rafalom po nogama,
ne kažem ja da sam neki ratnik, ali ja sam 98. bio ranjen, bio na tuđim papirima, ali imam na svoje ime i stanicu i gde sam bio u saniteteru i sanirane rane i rekli mi ovi, beži ovde sa, ima jedinice, ovo ono, neko će te prepoznati. Zvali su me Babaroga jer nisam hteo uošli da skidam masku. Ali ja nisam bio puno, bio sam nekih 2 meseca tamo i doživeo sam tu tragediju. Momci su poginuli pored mene. Ja upucan u noge uz globove, ja sam vukao jednog dečka i ostane mi ruka u vazduhu. Oni su nas gađali tromblonima. Pola tromblona nisu izvadili osigurače, gađali su na zatvorenim. Čak i jedan dečko, ne smijem da mu kažem ime, major je bio u žandarmeriji, bio sa mnom i ovom prilikom ga pozdravio. I ja kažem da jedno jajce žumance, ko što je Mile Uleme, koji nije uopšte Legin Strikt, niti Ujo. On čovek ima isto prezime i Stare Pazove, Matora Drtina, dobar čovek ovako u duši, Meraklija, hrabar čovek, Kurčevi čovek, ali on za mene da kaže da sam lažao. Prvo ja mu sad kažem, kad si ti mene u Lemeku video da sam ja bio na ratištu, nisi, pa kako možeš da kaže da sam lažao? Kaže, Kristijan, mnogo dobar čovek, ovo ono, ja ispade cirkuzant, deca trče za mnom. Pa ja sam tada imao toliko para koliko je vredilo njegovo celo imanje i kafana koja nije imala dvoje gostiju. On lično me je držao u kući, krio sam se kod njega. Dolazili Pirke, Boris Petkov, pravdo se da nije više sa Goranom Vukovićem, Karađorđe, plako, izvini brate, nismo mi snimili. Ja sam krenuo na Voždovac da ga istrebim. Ne Voždovac, ovi momci, lopovi, pravi kriminalci. Nego ono, kašika žuto, kašika ulo za benje, speed boli, kao ja sam jak, smem na Kristijana. To je okače mačko rep. Gledamo rezultat na kraju. Ako je 4-1, znači mi smo pobedili. Rezultat se gleda. Gde su oni, gde sam ja? Sve svoji zubi sa 51 godinu. Jako zubara, kad odem, on kaže, ima tu malo nešto se čaci, aj beži, brat. Dođi za 20 godina. Gde su oni? Šapuću s ljubičicama i sad ja da pričam. Svaka im čast, i Goranu, i Žući, i mi, i ovima, i onima. Ali, brate, pobednik piše istoriju, ne pišu i čoravi, i ludi, i drogirani. To ne može bude tako. Zna se ko sam ja, ko su oni, ko je bio rejting za svakda u kriminalu, ne samo sa mnom. On prema nekom, ovaj prema nekome. I sad Žabac Trubić mene komentariše. Ja mu sreo sina u Novog Sadu. Isti on, kosica, isti. Dobro, previše mu dajemo. Čekaj, ali sam rekao, ej, pozdravi Ćaleta, isti si Ćale. Klina se pozdravio sa mnom, ja sa tom ječmenicom, neki R1, ja imao, ona isto, tu se provozali. Lazar bio mali. Pozdravi tato, sve najbolje. Rekao, aj ako sretnete Žalca, pozdravite ga. Na kraju mi pamete nije palo da će on za 5 godina da laje za mene da je tastar. Ali ajde da mogu sada da ga prebijam, da ga kaznim za to. On je jedna ruina sa pola glave, nema. Šta? Klošar. Pričao o avionima, kamionima. Budućnost šta je bila? Pa danas se gleda koliko imaš u džepu. Evo, ja imam neke šuške u džepu, mogu sada da vam platim restoran, da možemo da odemo ovo. Može da ako ste za to, za kurve, za dobre devojke, da uzmete vašu porodicu, odemo negde na baze, na zimovanje, spa centar, o tome se priča. A neko da priča o meni tako, sad on posle 20 godina da kaže ja sam tasta. 18,5 godina pored takvih Nenadovića kroz moj život, koji su od predrasude i kompleksa, što mi ne mogu ništa, držali me u samicama strogim, samo po ubeđenju. Šta sam ja opasan? Da me pustio ta isti Nenadović da odem do kuće i kaže, idi mi kupi cigare u Kraljevu i vrati se, ja bi to uradio. Zato što je Indijana, što ne ume da proceni ljude, što je mnogima na platnom spisku, što je čovek ono Indijanac. Pričaju o njemu klošari, narkomani na krugu i pored kruga i u izolaciji. Kakav je? Ja to prepričam drugome šta sam čuo. On kaže, ja znam, srami se, kaže, ja čujem da me pljuješ non stop. Ja ga nagazim nešto u kancelariji, on, ej, a kako stani ja, šta ćeš raditi u zadruzi? E, to je takav igrao čoveka. I evo sad mu kažem javno,
da je Liga jedna od metar i po koja me držala 4 godine u sedmom paviljonu bez jednog razloga. Zato što se usro. Zato što je kompleks, što me... Koji ti parfem koristiš? Pa klošaru koristim Guerlain. Tada 180 evra. Ti ako si pošten, ključar, stražar, ti nemaš para za 180 evra da da za parfem. Šta me ti priča? Moram da uzmem takav. Izmislio da sam ga ja molio nešto za sahranu. Za sahranu, evo vidjet ćete moje dnevnike. Zapalit ću sedmi pavidon ako me ne odvedu na Miminu grob. Pa što pička me nije ostavio u zatvoru, ko što je drugi ostavio? Vodit ćemo te. Damira nisu doveli taj dan koji je bio u drugom pavidonu. Što ti? A tebe su doveli, na primjer. Ma brate, da me nisu doveli na majčin grob. A ti kaže? Gorela bi zabela, tu nema šta, dečka, gorela bi. Dečka, Stozorce nisu doveli. Ali on zna, kad dođe do cara, do duvara, onda sa mnom. Pa pričaju o stanijama, balerinama, Željku Mitroviću i ovo. Halo, bre. Hajde da pričamo, da odem što pre kući, ženi i deci. Čovjek mu, nađu mu bupove te drogu. Vrati ga s kruga ovdje, popet nazad, kooperativan je. Cinkaroše šeta, taj neki pešić iz Zemuna, to Cinkaroš, jajara, klošar, voleo bi da bude Kristijan Pušta kosicu koji ja kao šeta, ono, brbljivko tamo, šlikta se tamo, uvuko se u čmar onome, Simović i ovo nešto izigravaju, stalno dobija batine na hodnicima, razumiješ, od mojih drugara, pošto je lajao nešto za mene. A ne znam, čovjek šlikto mi se preko prozora. E, to su njegovi vojnici, oni istureni pijuni koji padnu za bupovi ili za tuču, podu do Pančeva, pa ih vrati, pa drugi, pa opet sedmi, pet mjeseci, pa ajde opet nas. A mene drži kao teroristu. Meni dođe Kalenić, puno poštovanja ispred, pita me, nacionalna geografija, trčim 20 km, ovo, ej, kako ti trčiš sa 130 km, mi sportske teme. Ja ga ne gotivim što je namestio negde iz bojazni za smrću pa da ostane u amanet Luku Bojovića. Ja ne mrzim nikada ovoga ili onoga što ima s nekim nešto. Ali, brate, neka pravila u kriminalu moraju da se znaju. Nema cinkarenja, nema, kodeks mora da se poštuje. Ako sam ga ja ispoštovao prema svim neprijateljima, ja evo tom usranom čabarka, nikad nisam pomislio onoga indijanca, brata koga viđam svaki treći dan u Kaluđerici, da ga taknem prstom, a i on sere. Možda i on palio tamo i žario i ovo i ono. Sad čujem neku priču tu među Laku Karaćama, Kristijan se boji čabarka. Koga? Koga? Ja se ne bojim nikog na svetu. Ne postoji autoritet koji se bojim u svetu. Sve dok mogu da se odbranim, dok mogu da ubijem. Jer takav sam karakter. Pre bi umro nego da mi neko udari šamar, da me upuca, da mu se ne osvetim ili bilo šta. Ali on te je prozivao. Da, on pa dobro, on je degenerik. Pazite, on ima razloga. Njega sam prebio toliko i usro se ugače i najponiženiji čovjek na svetu. Pazi, Čabarka pa Aleksandar se zna što je jebao drugu, tuđu ženu i čerku, napravio je dete iz Osvete Karađođu i što ga je Kristijan toliko tuko da se usro ugače. Zamisli karijeru, za pumpu pao sa rođenim kumom, ja mu prebi tog matkita kuma i njega prebi u istoj sobi. Eto, po tome su oni poznati. Po čemu? Ja ne znam koje je on krivično djelo, sem što je zapalio, u stvari rekao, ne sme ni on pizda, nego je rekao nekome, pa ja sad mogu da kažem bilo kome, evo on čovjeku što nas nema, idi zapali 5 djece, čabarka pi ženu, oca, majku i celu imovinu. I šta bi ja ispao? Čabarka pa 2. Pa ja hoću tebe, sine. Ti da mi dođeš, da te pomenu, da kažem, jeli, a ti nemaš kosu? E sad ćemo da ti je usadimo. Pa uzmem one pelcere, tu je, i usađujem ti šrafcigirom u glavu. E, to sam ja. Ja ne umem drugačije. Da palim, da diram nekome. Pazite, dete spava noću. I vi bacite bombu i ono iz stresa usta. Pa što ne dođe sad njegov brat? Evo, ja otkako sam izašao iz zatvora, jednog mog prijatelja pravog ili bilo koga nije došao da zapali ili da baci bombu. A ja to znam. Zašto? Kako sad nema požara i bombi? On je govorio i pre drugome, ti uradi ovo, ti uda radi ovo. Što se sad ne desi? Zato što zna da bi gorelo sve što ima i što nema. E, zato ne sme. E, sad zna da je
mamut napolje i onda crvići ne može preko puta da idu. Mamut kad zgazi 12 km u krug se stresu. Kad je radio za auto, ovog momka koji si pričao malo pre, Marko, kog pozdravljam ovim putem, auto, pošto sam ja bio na nogici kad sam kupio taj Citroen C4, zna Aleksandar kad sam kupio auto. Dao sam Željku na popravku, prevario me za auto, otišao kod Marka i kao da ćemo ti pare, prinesimo auto. Kaže, Zoki, katastrofa, Zoki te kaže, kombinacije su... Ej, krade kartice one za minsku pumpu ljudima, bre, iz kola, bre. Ja ti pričam, bre, ono za poene kartice, znaš. Ma znam, bre, pa sramota. Svi znaju čabarka po kojoj nosi... A ja njega ne poznajem ranije. ...robe kapa patike od 1200 dinara. Ja ono ne bi nosio... Ne, on ima ko Kristijan 20 pari. Jeste. Za njega se uopšte ne bi ni znalo, iskreno, da nije... Da nisu ove dve Karađorđeve ušle u parove prvo, mislim da je tako bilo. Za njega niko ne bi ni znao. Pa i one su landare pišore, šta je. Može zamisliš, kakve su one kad sa takvim vode ljubav i prave decu. Da. Znači, najgore moguće. E, onda su ga tu su ga ponela par naslova u novinama i onda je on krenuo da talasa. Kao biza. Kao danas, dok nije dobio šamar i od mene poziv da bude miran. Bio je grada tu kada je Karadžić rekao, ajmo kući, kod mene se bijemo. Jeste. Karadžić me skoro zvao, ono, da čuje kako sam, šta sam. Ali mu je rekao pred nas četiri. Petoro se bije. Karadžić može fizički da bije dvoje čabarkape. Stvarno. I u svoj vremeni bio. Karadžiće se, vi ne znate, tuko sa mnom na feru u osnovnoj školi. Toliko sam ga tuko i toliko je trpeo. Ima jednu glavu do ovoliku. Imao je kosu, do ovde bio je metalac. Ja ga uhvatim, ne mogu ga obavijem koliki je. Ovolike šake imao. I udarem ga na stepenicama u školi Veljko Dugošević u Milana Rakića. Udaram ga, njemu puca nos, sav je bio krvav. I u jednom momentu samo onako prozustio, dobro, brate, dosta. Ja sam automatski, to je bilo tada pravilo, kad jedan, dokle se bijemo, ja sam volao da kažem koji Peđi Glavonji, dok jedan ne umre. A on kaže, daj, brate, budi ozbiljan. Ja kažem, ajde, bijemo se dok jedan ne kaže dosta. Ali ja mogu se bijem dva dana, ja mogu da izdržim toliko udaraca da to ljudi nisu svesni. To sam ja rekao emisiji. To nisu svesni, ja mogu da stojim, brate, da me... Ja na mojim treninzima dođe tri ultimate fightera poput Krokapa i stanem ovako. I biju me dok sav ne poplavim, oba dva arkade, nos, sve mi ovo. Po 16-17 konca imam u ustima. Ja se sav iscedim od krvi. To sam ja gledao po slabinama. I gledaj, i ja kažem. Jeste se tu, kad ja vidim ono, rekao, sad krile bi, jel može, ovako razbijen. Ali ja nisam, pa unese, veštačko disanje i ovo. A on zna kad ja udarim, kako to, i kad promašim, padaju nesvest. Ali ja nisam više u tom fazonu, sad da se natežemo sa takvim likovima. Meni ne priliče s 50 godina da se ja jurim sa palikućom. Sa jednim bizom koje Haldole pije. Gde mu je bijelo oko ustaje i pada mu nos u vrelu supu. Nemojte, ljudi Boži. To nije moj domen, ali ja se sprdam s takvima. Ja bih voleo čabarka u halterima, u štiklama, da mu stavim lepak na noge, da mu stavim odlakave noge i ono... Village people, znaš, ono u ono doba, i da nam igra neki spot, tako da se iživljavamo malo s njim, da ga ismemo, i onda u katran da ga umočimo perje i da mu stavimo tablu, ja sam u sranko piroman, i ovaj Mija piroman, dečko, treba da kaže, ja nisam pravi piroman, daj moj nadimak čabarka, tam je treba da bude. Onaj Mija piroman, ja sam čuo nešto, malo ono zapalio, ono iz sebe malo zakačio. I dobio je taj nadimak. A zamisli ovaj, pali ženama, isključivo ženama i baca bombe u dvorište. Mislite, sad deteva malo spava, on baci bombu kao da uplaši. Pa vi možete samo da izazovete gnev, da je čovek... Ne od nikoga. Mora da te mrzi, da te juri, da te ubije. A kamoli kriminalcu ti da baciš bombu, priča se i za onog Popovca i za još neke, da je on to nešto i za to. Ne do Bog. Znači, on nije svestan svoje nesvesti. A stalno od mojih drugara u CZ-u i po zatvorima dobija batine. To je prava istina. Nema tu šta laže, evo. Sve je zavedeno i u spisima zatvora i sve.
I to da on priča za mene takve gnusne laži, da sam ja cinkaroš, da ja prodajem bupove i ovo Koven je Nadović i ovo, to su sve hejteri. To su ljudi koji hoće da me oskrnave, ne znam zara če. Evo sad ću ja samo da kažem ovo. Sad ću ja samo da kažem ovo. On je svoja najveća muda pokazao i pored toga što mu je Burazer bio tu. Kada smo mi sreli Karađorđa, Zoran je bio tu, zajedno smo bili. Ja sam glasio za Sekiru. Ali izvini, da dođemo do toga. Kada smo mi sreli Karađorđa, on je prvi istrčao da ga bije. Karađorđe je mene oduševio. Karađorđe otišao do vozila s kojim je došao, izvadio Sekiru. Traktorom. I krenuo na njim. Došao je traktorom čovek. Na Čabarkapu. On je krenuo na Čabarkapu. Da, njegova na sve priča nas. Je bila. I njega je te odudari Sekiru. I mene je te odudari Sekiru. Gdje si pošao ti? Da, pita mene, gdje si ti pošao? Ja mu krenuo iza leđa, kao gdje si ti pošao? Znači, po a meni... A jedini Željko... Ali kaži sloše. Da si tada bio dobar sa Čabarkapom. Tada sam ja bio lede, dobar sa njim. Ne, brate, a Željko, Čabarkapin brat, stoji 10 metra dalje, drži ruku u torbici kao pucat ću. Kao drži kao pištolj u torbici koji nema. U torbicu. Ja mu kaže, Đole, koji ti kurac? I onda mu Đole kaže, ajmo kod mene kući se bimo na pere. Da, da. I onda mu Karđorđe kaže, krenuo Karđorđe sekirom na njega. I onda tu Čabarka pa kreće priču, stani kao, neće niko da te dira, hoću samo da pričam sa tobom, vidi druže. Ako da je ispegla 5 godina što da. Je dobio za njega. Da, da, pa da. Pa kada mu padne presuda, da ode i opet da kaže jebao sam mu ženu i čeru. Normalna stvar. To ti je Čabarka pa. Tu ga je psovo. On će sve da uradi, samo da ne dobije robiju ili da bude njemu dobro. Normalna stvar. Čim okreneš leđa, on nož u leđa. On je psovo Karađorđe i stavio na 3 metra. Zoran je stajao na 50 cm, eventualno metar od Karađorđa. Ja sam mu rekao, neće niko ništa, ja ne dam ja. Ja sam stao iza leđa. A Čabarka pa je stajao 3 metra od njega, njegov Burazer 10 metara i on je ubacio ruku u torbici kao drži pištolj. Pa ako hoćeš da mu daš do znanja da držiš pištolj, pa stani ispred njega. Izvadi ga, naravno. Čoveče, pokaži ga, odbrani. Ja ovakav, sa sjebanom rukom, da neko krene na mene sekirom, pa ja bi morao da se branim. Pa na koji, na bilo koji način. Na kraju bi ga zubima grizo. Znači, morao bi da se branim, čoveče, razumeš? A ne da se povlačiš, ovamo glumiš mangupa. I prozivaš ga kako si mu... mogu se to da se izrazi, da si mu jebao ženu, pa čerku, pa napravio decu. To je strahota. To su strahota koje nisu postale u generaciji pre mene, u mojoj generaciji posle. Desilo se da možda žena od nekog kriminalca bude sa nekim drugim kriminalcem posle nekoliko godina kad neki kriminalac umre. Da. Ali časno i pošteno, više iz nekog tog mijeja je ta žena, da, pa ne može da nađe normalnog čoveka. Pa zato. Da. Ali ovo sa namerom da se neko toliko nisko povredi, to ja još nisam vidio do ovog primjera. I ne znam kako sam ja uleteo u priču što sam njega prebio po preporuci drugih ljudi i stražara u CZ-u, koji su mi ga namerno doveli u sobu da ga prebijem, jer su znali da je smrad. I ja mu kažem, izađi iz sobe, jel si ti cinkaroš i smrad prema ljudima koji važe nešto. I on kaže, važi, ja ću da se pokupim i da odem do sutra. Ja kažem, ne, dok se vratim sa šetnje da te nisam vidio. Kaže u redu, ja ulazim, on sedi za stolom i degenerik škraba velikim slovom Aleksandar na onoj klupi drvenoj. Potpisuje se čovek. Ja kažem, degeneriku, ja sam na tebi rekao da izađeš iz sobe. Ne, brate, znaš, kao zadnja pizde, to su najjača imena bila u sobi i okolo. Da ne napravim na spratu šta je bilo. Svi su slušali kako je kuko. Prebio sam ga sam, sa 30% snage, sahranio moju decu. Ovako sam ga udaro na sec sa zadržavanjem, da mu, on je jedan mali prcvoljak ovoliki, on je, nemojte, mislim da poredimo još bez veze. Krto to sve radio, malo vratilo, malo ovom, kao neki bog strenirao. Ma kanta, živa kanta, verujte mi, s ovakim ramenima. Nema ni ovaka ramena, nego ovako. Nešto kao leđa, nešto. Samo da degenerik. I tu se dešava, znači, sklanja se od Karađorđe čovek. Zorane, kada mu je rekao, ajdemo ispred moje kuće da se bijemo. Tako. Koji je bio Čabarkapin izgovor? Čabarkap je pričao, neću da idem ispred tvoje kuće da se bijemo, da, me ne bi namestio Muriju. A on njega namešta u Muriju. Da, a u stvari on njega namešta u Muriju. Da. Evo, Zoran je dečko bio tu, živi svedok. Tako je.
I o čemu mi da pričamo? Ne samo to, što primjera govori o ličnosti. Ja kad sam ga mazao sekir, rekao sam, neće ti niko ništa. A ovaj je izgovorio, sad ću da te... Ja moram da kažem, ja sam razočaran u vas dvojicu, kako ste mogli da dođete u kontakt sa tim ljudima. Čovjek me proganjao, evo živi. Ok, ali ti si moj školski, da kažem, drugi, znao si kakav se, ti znaš. Ali ja nisam znao za dete i za ženu. On je vređa moju ženu, moju dete, moje dete koje je klonirano. Ja ličim i ono na mene kao da sam... A on, on je i vidio moje dete, ti još nisi, hvala Bogu, vidjet ćeš. Ali on, na primjer, je i vidio i sve. Za njega mi nije krivo, ne znam dečka, bio je s njim dobar, video je kakav je i hvala Bogu da nemaš više takvog prijatelja. Normalno sta. Po pravilu ulice, vi znate ko je kodaks, si bio sa čabarkom dobar, a moj neprijatelj, ja sam trebao da pucam ili da bijem njega, je li tako, po nekom kodeksu. Ja sam došao lepo, rekao sam, bio si s njim dobar, video si kakav je, nemam šta ja više da ti pričam. Mene znate kakav sam. Samo me čudi kako ste mogli sa Degenerikom da pravite kombinaciju kad znate da je Ober Cinkaroš i da svakog zajebe u kombinaciji. Njega je zajebo, njega je zajebo. Ja to ne znam. Oni su mi rekli. Pa sad vi njih saslušati u toj priči. Šta su i njima uradili. A ja sam takvih priča čuo barem 30 za Čabarka. Znači, jedan jako loš čovek. I sada mi, što on kaže, dajete značaj, Žabcu, Čabarkap i Bizu. Planiramo ga bez veze. Zamislite Bizu, Žabca i Čabarkapu. Ne, surova istina. Či mislim, o kome mi pričamo? Ja sam rasto sa Jusom, Ljubom i Čentom. I sad pričamo o Usranku, o Pola Bezglavnom i o Degeneriku koji je na tabletama. Zamislite, dokle smo mi došli, 51 godinu. Živimo na ulici, nikad mrlju nisam napravio, nikog cinkario, nikad izgubio tuču na ulici, nikad ništa nikome nisam povredio, majku, oca, brata, sestru. I sad zamislite, ja sam tom Žabcu ušao, on u plakaru drhti s mojim kratežom unutra dve patrone. Ja i Srećko pištoljima i ovako baš pištolj i kažem, Čale, Kev, oni kao ćeš rakiju. Kaže, Srećko, mi ne pijemo, vi to znate šta nas nudite. Gde vam je devojčica? Misli na Žabca, sina. Ja kažem, nemoj tako sedi. Nauljeni, on ga je znao ovakav. Ona je samo udaro. Ona je ništa nije pričao. Da. Ona je nije bio pucač i ovo, ali je udaro za mene. Tuko po 10 ljudi bio najjači od nas. I od mene jači bio duplo, oni znaju bre. Ovake ruke. Ja sam tada bio žgolja, definisani. Tamo vratilo, apsolutno. I jebalo se s onim sklekovima. Ko to jeve, važna je bila prangija. On je svo vreme stajao u plakaru. Vi meni, da pomislite da ćete da dođete na kuću, ja bi vam pokoljenje pobio. A zamislite, ja vama uđem u kuću kod roditelja i lepo im kažem, kažite mu, srao je, izašao sam danas iz CZ-a. U pola tri sam izašao iz CZ-a. U 7:35 uveče s pištoljem sam sedeo kod Langurđin Radovana Žabca u stanu sa ocem i majkom i najlepši ih zamolio šta? Da im se pojavi sin i kaže mi u lice ono što je pričao dok sam ja bio u zatvoru. Ja bi to uradio sad i Čabarkapi. Nego bit će neki mig, šta je meni kriv, Čale, onaj što se lažno predstavlja da je u sindikatu policije, majke, ona jadna žena koja je tuko 200 puta i 300 puta varo. Hej, pazi, zamislite ženu, mazohu, sadistu, tu neku Klaudiju, koja je sa čovekom koji dođe kod Bize Degenerika u dvorište, kaže, sve devojke lepe iz Kruševca da se jave, tu je Čabarka pa sa velikim kurcem. Znate, ja sam se usrao u gaće kad me tuko Kristijan. Zamisli to, ja. Zamisli sada, ja imam Ivanu i Veru kod kuće i sina Lazara od 26 godina i da ja sad kažem, ej, devojke kraljeva, sve lepe, dođite, evo, kod lepog sam ovde, da vas ja jebem, ja sam veliki jebač. Neka devojka mi pre neko večer kaže, zamisli, kaže, zvao me preko Facebooka Čabarka, kaže, ja vidim onom po fotografiji, on dopao mi se, kaže, nije ovo. Izađe na snim, kaže, prvi star ovako ruke i ulazi u kapić. Trenerka Sergio Tačini, bedna, od 9.000 dinara, ulazi ovako, ono, 90. torbica seljačka, kaže, ovde, i seda i kaže,
znaš ti ko sam ja mlada damo, znaš kao da je fascinira. Kaže, pa znam, Čabarka, pa upoznali smo se preko Face. To je, kaže, samo paravan. Ja sam najveći kriminalac u ovom kraju. Da li u kocki ili negde, ono Kaluđerica pola, 90% nema ovaj kanalizaciju. I ova devojka silikonka jedna, Daniela Bukehvala, ili kako se zove, imam je tamo na fejsu, kaže, brate, taj stav, kako mi je to rekao, mene je preseklo i htjela sam odmah samo da odem. Priča je o tebi, o kako te tuko jednom rukom pa skočila cela soba na njega. Kaže, ja, koja ne znam Kristijana Golubića, koja ne znam Čabarkapu. Kad je on meni rekao, ja imam ženu i četvoro djece i jedno vanbračno, pa šta ćeš ti sa mnom u kafiću, dečku, u Kaluđerici? Može ti žena naiđe. On ide na randevu, onda se, ali stavio, ja sam kriminalac. E to kome mi pričamo, sada i dajemo mu značku. Ja sam bio kolina, kad je to isto ženji rekao, dete ti jebem. E. Svoje rođe dete, znači. Zamisli, kad on svoju ženu zove i kaže jebem ti dete, svoje rođeno dete psuje u razgovoru sa ženom. To ima snimljeno, to ima sve korpus delite. Ali... Pa je li to čovjek? Ja sad zamislim da zovem moju ženu i da joj psujem dete koje sam joj napravio. Ja bi odmah se skočio odavde dole da me nema. Jer ja sam takav, principijalan. Ja sam kriminalac, kriminalac. Ja sam peder, peder sam bre. Konaj Darko Lazić, jebem se u dupe, kaži svima. Dete ti je paravan, ja imam druga frizera, ima ženu i dvoje dece, kaže, brate, koklica u čmaki ide, ja sam derpe, gej ili kako već, homoseksualac, ali ne dira mangupe, ne proziva mangupe. Ali si bar ruha s njima, ne. Ma da, ona lade, tetkica iz Beča. Ne, si za pevača misliš ovo? Ma ne. A ne, oni si mu bore ruhu. Ne, Rade Lazić, bre. Pa jest ove, Rade Lazić. Ne, Darko Lazić iste. Ovo je Darko Lazić, a ovo je Radeta Lazićka iz Valjeva. A živi u Beču na vratima Vilić centra. To je plava. Samo da završim ovo. Onda si mu ti skočio i Karadžurđe si oteo sekiru. Da, je tako bilo? Da. Onda i pored neko toga... Neko Đola neće niko ništa, znači da ti garantujem. Da. Znači, on je tu izdao toliku mržnju prema Karadžurđu, da je to katastrofa. Da bi posle, samo par dana, izbacio sliku kako se grli sa njim i sedi u kafiću. Eto, sve tu je pokazao koliki je njegov obraz i kakav je on čovek. Ali to je vama kao kombinatorima s njim u tom trenutku. Ne, ja sam trebalo ja da kažeš, čekaj, ovaj čovjek se ovako ponaša prema krvnom neprijatelju. Pa kako bi se prema vama ponašao? Zato klepetuša njemu za auto, zato tebi klepetuša za auto. Da, da, ali vidi, to... Cigle, još bilo neke cigle, građevinski materijal. Pločice, sve sam ja znao, ali ja, pa on je zvao onu Tijanu Đuričić, koji je zapalio, devojka mi ono poslala par puta u životu ono paket i neki ispoštovanje. Ono, zato što me volela. Da. I ona je htjela da ispošte kao neki drugi, da se izvine za ono što je bila na farmi, nesporazum i ovo. I on uvati devojci zapali auto. Ode s pištoljem kod nje sa još jednim balavanderom i kao zna sa pištoljem na gajbu, nemoj ovo, nemoj ono, ja imam 100 automobila, daću ti, maltretirao devojku, ona ga je na kraju i prijavila. Ali vam kažem, znači svako ko je mnogo slab, a ja neki veliki značaj ne pridajem njemu, on mu baci bombu ili zapali auto, ali ljudi su to koji nemaju, ta neka Biljana Lukan koju sam odavno batalio zbog prevara, najveći prevarant u Srbiji, i ja kažem, šta imaš ti da baciš bombu ženi, djeca joj spavaju tamo, šestoro djece, aj troje je bilo u kući. Ja ne bi djeci bacio bombu, Hitleru ne bi bacio bombu u dvorište, a ne Čabarkap ili Biljane Lukan. Još je navratio, ona je prodana duša, znaš, ona Biljana Lukan. Da, da. Ona je prodana duša, ona se prodala za malo para, on imao neke pare tada pred sebi, dao je za čokoladu, ono, ona uvek tako klepa, pet glava, soma, dva i klepite pušima. I on se primi, ona se primi, ona se primi, bilo je možda i koklica i ovo, i ona, jao, sa njim se odružila. Nešto malo pre mog izlaska, tih mjesec dana kad je on iz sebe izražirao padanje i sve ovo, kažu policija da je sam sebe namestio i ove momke za njim, da bi se sklonio od mene. Tako je, takva je priča. Ja ne znam.
I ona meni dužna silne neke pare i ovo, kaže, ovaj, ja sam to tebi kroz neke pakete, pazi, paket ne može bude od 100 evra, evo ja sam drugu pre dva dana poslao paket u Zabeli, 17.000 rakovi školjke i življavanje, 17.000 dinara paket. Ne može, 10 kila ne može da pređe. Može da odemo, brate, u Sotheby's i da mu kupim Picassovu sliku od 6 kilograma, onda može pređe i 20 miliona. Ali paket kao paket koji ja kupim drugu zatvor, on zna kakve sam ja pakete imao. Da je bila kazna, igramo jam, ko će moj paket da donese u sobu. To je bila kazna, jer je preko 50 kila, a dozvoljeno 10. Jer je bilo ono 20 maraka ili 20 evra, pokojna Nana parfem, šteka cigara, ono, nazornik, mazornik i... Prolazi ovoliki paket, imamo mesa za 5 dana, a mi nismo svesni, klinici, gladna. Dobri roditelji, mučavni, brižni, a mi alave oči. Nemamo sada jastoge u CZ-u. Pa onda oni izmise, zabranjeni su jastozi. Da ne prave tu razliku između nas. Pazi, Kristijan jede kavijar, rakove, alge, integralne pirinđe, a ovi mučanici parizer i paštetu jetrenu. I onda taj kompleks se javlja kod takvi kao što je Čabarka pa ovaj onaj i onda oni maltretiraju druge, otimaju im pakete, luka, patike, e to je njegov. To je njegov fah. Ja ne znam kako je s ovim momcima došao uopšte u dodir kombinacije i mene je to zanimalo. Onda jeste vi njegov rang onda. Jeste vi... visio mi iznad zgrade u kafiću Dorčinu, znači danima, ja bežao, hrio se. Tu sam, danima. Ja jedan dan bio na Šišćinu, dečka me godinama Šišća kod mene u Kruševačkoj dole. Ovaj, ja sam još uvijek živeo tu, zadnji godin dana živim u Rakovici, ne živim više. I ja na Šišćinu mi rekao, idem šta hoće bre, da neće možda, neko kurca. Da. Kad moram da psujem, razumeš? Tako. On s nekim žućom došao tamo, prljavi mu prsti, nokti, slikaj nas odmah. Da slika se sam. Ne, on je bolesnik. On slikaj je ponovo. E, aj sad video zapisaj. Čekaj bre, što ti mene zoveš? Da, mentalno poremećen čovjek. Da nećeš možda da udri na kaleđem za. Mislim, petoro dece da ti ideš po ulicama, juriš silikonke. Juriš kaleđenju čerku. Smota, bre. Taj Boris Petkov je, brate, im je tamo... Trčali su kod deca za njih na bombonicu da im da. On mu tamo juri čerku. A ja sam ga upoznao u CZ-u. Kada si ga ti isprebio, kada su njega prebacili, ja sam ga tada upoznao. I kada ja i on su se čuli... I šta je rekao, bila ga cela soba i dobio ne, njegova priča... Nije to meni rekao. Ne, nije meni to rekao. Njegova priča je bila... Da si ti kao, si ga nabo i kao neke si tamo narkova neko, aj sad ga prebite kao. Njegova priča je bila... Ti si ga nakotirao, ubica, Laza, bombaš, Valjevački klan. Izvini, ja ti kažem... Šta je meni rekao da si ga nokotirao i da si rekao ovaj maj sad kao završite ga kao narkomanima. Ja sam ga tukao više od 10 minuta. A ja znam, rekli mi komandiri, ja bio u CZ-u tada. Stražari su namerno stali ispred vrata i rekli pusti ga bio u CZ-u tada, rekli mi ljudi da je smrdilo se ušao, da je smrdilo ceo bok, da ovo da ono. Užas. To znam bre, šta priča se. I on ima razloga da me mrzi. Tako poniženje da ga nekog isprebiješ i da susere, ja bi tog ubio. Ubio bi mu familiju i njega. Jednostavno ne bi mogao da živim sa tim. I on ne može da živi s tim što sam ga prebio i ususao u gađi. Ali to je činjenica, to je istina. Sine, jel dođi uradi nešto, nemoj bacaš bombe na ljude koji nemaju veze, neke Jeremiće, mučanike, bolesnike, neke hodam kao zombi kroz noć. I ovaj uvatio, pljačkali ih. Ovo ono, pištolj na glavu, prazna kubura, ovo ono. Još uzao tom Jeremiću lekove, on je dečko šećerač, izdao, pokupio me lekove, pokupio sve živo. Ma i oni se posvađaće sa mnom bez veze, oni misle ja sam im Čabarka, pa i ovo. Pa, bilo jedna, dve, tri reći, ko danas sa Bizom preko, ja kažem, aj terajte se bre i vi u PM. Da, ne, ja se čujem s njima i dan danas se čujem s njima i tako telefonom porazgovaramo, gde si, šta radiš i to. Ma nemam ja ništa protiv njih, nego su me smorili, stalno, ajde ovo, ajde, beži bre, vi ste za kombinaciju bre, mrtvi bre. Gledajte vi vaša posta. Bila s tobom. Druže, dva brata ste, ja se sjećam Branković.
Da. Zamisli ja da imam brata, pa moja Kristina bi pucala za mene, branila bi me. Ne daj Bože da treba. Brate, on, njih dva brata, ovaj pištolj, on ne skoči. Pa ja, da vi sad neko kamerom, tenkom krene na vas, što ste mi prijatelji, ne. Ja bi skočio na tenk. Ali... Ja ne mogu da shvatim, dva brata opljačko te, sad ti laješ čovjek u zatvor. Drugo ja smo sad mi, drugo mogu da lajem o Čabarka bi šta hoću. Drugo smo mi, ali drugo ja volim da on izađe, evo, ja ću mu platiti najbolje advokate, da izađe napolje i da ponovi samo jedno slovo. Što je rekao meni u životu. A ja vam kažem, on mene kad bi vidio, opet bi se ukakio bez batina. Da. To znate i vi, znaju i ovi novinari. Ali ja mislim da Jeremići, prvo što je stariji Jeremić, znaš da dečko boluje sa šećerašljem, je ruka isto kao i meni povređena i da oni zbog toga nisu htjeli da... Tromboze, pritisci, katastrofa zdravstveno stanje. Čovek je mrtav, a nisu mu javili da je mrtav. Ali on je korektan. Oni su prijavili u policiju i njemu povuku prijavu. Da, njemu je pala prijava koja je bila u novinama. Oni su korektni ljudi, nije problem. Ne mislim što su prijavili, kako mu je pala prijava? Pa njemu stalno pada prijave, jer on je jedan ljigavac. Prvo vas smara, pa bude dobar s vama, pa vam napravi štetu, pa kada dođe do policije, on vas moli da povučete. Pa kad povučete, onda baca bombe, znate, vi ste cinkaru. On je pre par meseci moje Mariji poslao zahtev za prijateljstvo, moje ženi. Poslao je zahtev za prijateljstvo. On je bolesnik. Ja mislim da mu je najbolje da ostane zauvek u zatvoru, ali čim bude izašao, toliko ljudi je uvrijedio i povredio da je kazna samo jedna i ja mu evo preporučujem ovim putem ostani druže zauvek u zatvoru, barem će djece imati živog naravno on će dobijati batine po defaultu na dobiji, a stalno ih dobija, njega čuvaju ono u malo kaveza od mene u sedmom paviljonu, baš taj Nenadović ga je premestio po cinkarenju po zadatku, namestio je doktora u bolnici KPZ Zabela, da mu je donosio metane, mobilne telefone, snimala ga je njegova žena i njegov brat, taj Željko. I to imate, ja ću vam dostaviti ako bude neke priče ili jeste, nije, gdje ga nameštaju za to delo, čovjek je skinut sa posla, on je premešten prvo u sedmi kao šator po kazni i njegov drugar Nenadović, načelnik je unutrašnja kontrola za Niš i za nagradu za to je dobio uslovnu kaznu. Da može da pali automobile, da baca bombe ljudima, e, to su krivi Nenadović koji preocenjuje ko je resocijalizovan i ko je prevaspitevan. Ta jajara Pandurska. E, on je takvog odveo u Niš da dobije uslovni otpust da bi mogao da pali tuđoj deci kola i miran sam. E, zato je taj Nenadović smeće. I treba neko iz ministarstva to govno da skloni, da ide tamo da čuva ovce kao saobraćajac negdje u Vučitrnu odakle je došao. E, to je. Ja tebe potpuno podržavam za tog Nenadovića, jer i ja kad sam bio na robiji, znači bio je on načelnik i njega su voljeli samo cinkaroši. Ni jedan pošten, ispravan momak na robi ga nije voleo. Na robi svakog načelnika vole cinkaroši. Da. A svako ko je bio na bloku, ko se izdvajao kao magu, kao dečko koji je stvarno bio ispravan, je slao cinkaroše da mu nameste nešto da ga nabiju sebi. Znači, svako ko nije teo da sarađuje sa njim, ko je ispravan i ko je na bloku onako malo na ime, on ga je sklanjao ja tako što ih je zatvara u sedi. Jedno nešto je bilo, kaže on meni, pričaš po sedmom paviljonu da sam joci na platnom spisku. Kaže, da ti kažem nešto, to ćeš ti da rešiš sa jocom, kaže, kad izađete. Ja kažem, jebe mi tebe i ocu Amsterdam. Evo ovako sam mu rekao u sedmom paviljonu u kancelariji kod nadzornika. Jebe mi tebe i ocu Amsterdam. Šta tako, ti si mene kao uplašio s ocom Amsterdamom. Slušaj, jajaro. Rekao, on može samo da priča sa mnom kao kriminalac. Objasni kojim putem ti je rekao. Šta koji? Nije ti rekao oči u oči, nego ti je rekao preko rešetke. Ne, ja pričam za Nenadovića. Dolazi na razgovor
i kao čujem laješ da sam ja na platnom spisku Joce Amsterdama. Međutim, ja kažem, to nije istina, ja pričam ono što se priča u zatvoru. I još sam upozorio neke ljude da kažu i Joci i još nekim ljudima da se kanu te priče, da se ne bacaju koske. Međutim, on je policajac. Pazi, s konja na magarca. I žandarmerije dođeš na ključara. Zamisli. To je, znači, sramota. Nisi ti došao od žandarma na načelnika SUP-a ili direktora policije, nego si spao na zatvorske jajare koje trujete tabletama. Ej, šta se deša? 50 puta nadzornici u roku zadnjih 2 meseca, moje robije, znači na 60 dana, 50 puta dolaze ljudi i kažu nam, zvao nas je nadzornik na ovaj razgovor i pitaju šta radi Kristijan Golubović. Pazite, odležao sam 3 godine i nekih 90 meseci i ostalo mi je do kuće 2 meseca. I zamislite zlo nameru jednog propalog pandura, žandara, koji kaže, kažite mi šta radi Kristijan s namerom da mi da još 10 godina robije. A brate, tamo se bupovi. Imam snimak koji bi zatvorio Zabelu sutra. Gde na česmi 7. paviljona u dvorištu čovek vadi iz džepa heroin, speed i marihuanu. Ja ga slikam sa... Imali smo USB kameru, prolazi kao... I mi snimamo to. Ja snimam puba na karauli, bio jedan bokser kao tu. Snimamo sve tu na šetnji. Ja kažem, evo sad ovo da pustim na internet. Šta bi bilo sa Nenadovićem i sa ovima kao koji čuvaju zatvor? Heroin, speed i marihuana. Nek dođe policija MUP i nek me stavi na detektor laži i poligraf. Ako budem odgovorio na ovo pitanje neistinito, nek me je cela Srbija. Ja sam vidio heroin, bupove, marihuanu, speed, sve u 7. Ali oni kao suzbijaju to. Kad pronađu... Čekaj, to je kod česme karaula, koliko se ja sećam. Iz pravca česme snima jedan dečko sa stikom, kamerom. Da. Jedan dolazi sa posete, da li je guto, narkomanska posla, ja ne znam kako oni to. Guraju dupe, usta, iza jezika tamo, iza muda, ja ne znam kako se to radi. Jel, nisam se bavio s time, razumem se u sve to, ali nikad nisam to radio. I dolazi na šetnju, jao, jel ima nešto, ono, odmah narkomani dođu. Vadi čovek 4 vrste droge, 3 teške i 1 ono, bupovi, koji su zamenjuju heroin, to oni daju i na terapijama. Jer nema resocijalizacije i prevaspitavanje, ima terapija 2 puta dnevno. Da budu mirni, 3 sata poseta da mogu da prc, poseta da mogu da smire hormone i igrice. Zamislite, kad čovjek od 40 godina kriminalac vozi celu noć motore. Zamislite kriminal u Srbiji. To da odete u italijanski zatvor, grčki ili negdje, i da vidite na Sony PlayStationu ili na Xboxu kriminalca s imenom da fura kao, ja sam odrekao snajper elitu, neke one što su umne, sastavi neke ovo ono, i smorio. Sigurao sam šah i golf na tim TV igricama jednom u 6 meseci. E sad zamislite mene, ja vozim kao Kawasaki, buđim na TV igricama. Ja koji sam sve motori automobile sveta provozio. E sad zamislite dok je došao naš kriminal. Ali to je sistem izmislio. TV igricu, prc, posetu i terapiju. Da zatvor sistem da bude truo, da bude down. Da jednog dana nema terapije, cigare i kafe, izgoreo bi svaki zatvor. Oni daju cigare da budu mirni. Imate ludake, ko što je Dudin sin Utvić. Brate, lupa na vrata u 2 sata noću, dođu, otvore mi sobu i kaže, Kristijane, da nema cigare da daš Utviću u podrumu. Ja kažem, je li ovo zatvor, je li ovo ciganska mahala jeba? Šta je ovo jeba? Kaže, da, ja sada, ja ne pušim, ne pijem kafu, ne drogiram se, uvek imam puno tih lekova, ono, za stomak, za kiselinu, sve kupim apoteku,
ne daj Bože, ja znam kakav je sistem. Kada vas nešto boli u zatvoru, ne daj Bože. Ako nije ozbiljno... Tek ti onda ne daju kad te nešto boli. Piši se. Kome da se piše, mi izvadili mi zdravi zub posle 50 godina. Zdrav zub nije mogu da nađe zubar živa zdemlja. I sve na foru, kaže daj da vadimo, kaže ne, nisam našao živac i struleo, daj da vadimo. I sa 50 godina mi izvade prvi zub. Ja kažem šta je ovo jevo, ali kad viknu terapija, to da vidiš. Pazi, čovek bilduje kao ja, pije keratin, bupove, metadone, onda onaj metane, plava srca, oteko ko Schwarzenegger. Au, neki iz Grodske, Landara Pišora. Isto Landara neka, onaj Raš, kako li se zove. Ide tamo, deru se, kad udaraju, kao da udaraju slona u stomak. Čuješ ih na boksu. Ja ih gledam mentalno poremećeni, brate, ko taj Pešić je. Oni, terapija, svi trče tamo i baba, u sobi. Vrane, ja znaš, nabuđio sam ovoga pajera, sad ide 200 na sat, ali maginarno, znači virtualno na televizor. E, to je kriminal u Srbiji. I to odgovara sistemu šatro, kvazi, resocijalizacije. Kaže, smirili smo ih, opametili smo ih. Ja jedan prekršaj nisam imao. Trebao sam da prebijem 15 komandira i 50 zatvorenika. Ovom prilikom pozdravljam sve dobre momke. Grgu, ovoga, mog brata Tonija iz Mirijeva, princa Zvezdare, Želu iz Valjeva, Bobby Brauna iz Valjeva i tako njih 7-8. Pozdravljam i ove poznate, ajde da im ne pravim probleme, ali znaju oni Berček i Rambo i svi su dolazili kod prozora i taj Kalenić i ovi oni. Šta oni imaju s drugima, ja ne znam, mi smo pričali o nacionalnoj geografiji, o maratonima, o ishrani, o porodicama, nikad neko, ej, ovaj meni da kaže, ja ću da ubijem Luku, ovaj će ovo. A međusobno su to pričali možda. Ja ne znam. Čuo sam sve i svašta. Ja imam svoje mišljenje. I kazat ću ga onome ko me pita ili ko me nikad ne pita, sačuvat ću za sebe. Ali to su takve mešetaranje, takve koskarenja, da nekoga na posledku, kad izađe sa robije, može da košta života. E zato ja ne volim takvu soj ljudi ko što je taj Čabarka bio i ko taj Nenadović. Jer oni prave sve ovo. Sada da čovek juri ovoga, ovoga, on ima porodicu, ovo ima porodicu. To neko da pali, da baca bombu, da se svađaju, da se ljudi poubijaju. Pa nama je preko glave i robije i svega, i kriminala i svega. Da ste danas došli pa da smo mi pričali kako je Vera Ivana, kako je njegova majka Vera, kako su njegove... Ja sam vidio njegovu decu, žutog onog malog što liči na njega, pa to je cirku. Kad je nije pojao celu cuclu i ono, meni je to drago. I to smo trebali da pričamo večeras, ali nažalost mi pričamo o Tubićima, o Žavcima. Pusti ti sad više i Tubiće i Čabarkape i sve ostalo, mislim, dajmo im samo reklamu. Doki, ajde, kaži mi kako je bilo kad si ti bio u zatvoru, ono, prošli put kada si imao onaj napad, tebe su napali u ćeliji. Komandiri. Ko te napao? To su iskompleksirani klinci koji su godište mog sina, znaš. Ušli su u sobu i kao pretres... da mi baci moj veš koji mi je moja devojka i moja majka prali, da baci na pod. Ja mu kažem, ovdje se zna neko pravilo. Raši se ćebe, pa, razumeš? Da sad ne održim priču, oni su kao mangupi, ja kažem, slušajte da vam kažem, ja kad sam bio u ovom CZ-u, zna on, 84. pete, neki se nisu ni rodili. Ma to si... I tu jedan pođe, kao da me nabode nešto, njih pet. Skaču odmah i onda njih 15. Ali ja sam stao i rekao sam, ajde mangupe, tucite. Ne, postoji varijanta mladih komandira koji žale za vremenima batinanja. Da. Sad je sistem u zatvoru, relativno 90% ne sme niko nikoga da bije. Biju oni koga mogu i kako mogu tamo nešto ispod žita. Ali generalno ne smeju, zakon se promenio i može da odgovaraju i da imaju probleme.
ali s vremena na vreme ovi mlađi, te ovaj je bokser, te onaj je karatista, te ovaj ne jebe kao autoritete, jer to su iskompleksirani koji bilduju, neće da nose zatvorske cipele, nego Nike patike u tonu s uniformom, drugi je, futrola je brzopotezna, ruska kragnica, naš, malo modernija uniforma, e, to su ti kompleksaši koji hoće malo kao, nismo mi kovi seljaci naše kolege, nego mi ne jebemo nikog i mi ćemo da vam pokažemo. Ali to vreme je prošlo. Kad sam ja gledao da njegovog brata Rukija bije Kovačević Vele, ja stojim i kažem, a što ga biješ, udara ga pendrekom, lomi mu nos posle šetnje. Ja kažem, a nisam bio dobar s njima i nisam ih znao lično. Ja vidim njegovog brata, pokojnog Gorana, koga udara Vele krvnički od kraja do kraja hodnika i ovaj drži se u gardu, a on preko ruku i slomi je mu nos. To je pištala krv, doba komunizma. To taj čovek. I tuče ga, to je Kovačević jedan Vele, ovdje ima istetovirano Vele. I vraća se ovaj premlaćen Goran, stoji onajko, ubio bi ga, ali ne može. To je 10 komandiri, taj Smederevac što sam ja polomio zube i ti komandiri. I on dolazi i meni kaže, evo kaže, tu je Nada Beograda, Kristijan, pa neka te brani jednog dana. Ja kažem, da mi je drug, ja bi ga odbranio. A kako to misliš? Pa rekao, mogu da ti pokažem. Skočilo 10 za mene i 10 komandira. I počelo vuškljanje. Ja kažem, ajde, sise, raspale. I uzmem žilet, odmah ja žilet spreman, da sečem i njih i sebe. Jer to je tako tada bilo. I oni, ti cimici, povukli Veleta sa maloletničkog sprata, došao taj Tomović, To je kad su bili klinici maloletnici. Situacija se ispeglala. Ja na Olimpu, posle mnogo godina, čovek diže benč, ja magnuma, brate, ovako, 357, onaj 686, mi ti vecam, pak majer. Pred Mažestik možda bilo nešto. Ja, brate, kako radiš biceps, ja, ogromna ti ruka. Ja kažem, ti mene prozivah onda zbog onog Brankovića. I šta sad? Pa ne, brate, zna, tu prišao Duca, onaj Borota, Cisko i ovi. Nemoj, on je sportista, sad je sportista, više nije žandar batinaš. Pa smo kao, ajde, u redu je ovo ono. Ali ti kažem, napolju je jedna priča, u zatvoru je druga priča, a treća priča je negde, ko zna gde. I sad mi kao porodični ljudi, barem ja smatram sebe, sad da mi dolazi neki ovaj ili onaj proziva, ja to sve gledam kao sprdnju. Jer kad je ozbiljno, zna se šta se radi. Kapuljača na glavu, čekaš ga na pet mjesta koja dolaze, el kalašnikovom, el sekirom, el čekićim, el nožem, el kamenom, el nečim ga dokrajčiš. Jer nema više ono, ajde se bijemo na per. Šta se bije čovjek na per, usta se ugaće od dva udarca. Šta da bijem? Šta ja da bijem na bizi? Šta da bijem na tubiću? Da je meni rekao Arkan, ja ću da te prebijem i šamaraću te, ja bih mu rekao, ajde da vidim kako ćeš da me udariš i da mi šamaraš. Pa da kažem, rekao mi je Marka neka. Meni rekao, Biza, nokutirat ćemo u prvoj rundi. On ne može stoji na nogama. Sinoš dobio dva šamara, plaća kod baba Seka. I meni kaže, ti kaže, reci da si glumio kad odeš u Muriju, a ne ja. Pa rekao, nisi valjda cinkario ljude. I posvađali smo se na telefonu oko toga. Oko ispravnosti ili neispravnosti. Kvazi, to što kažu. Ispravan momak, ma na koga to interesuje više? Oni su bili na robiji. Ispravan nije ispravan, ne interesuje me niko. S trojicom sam dobar, sve resto gledam kao majka mrtvo dete i čao. To je to. A, Gradimire, kaži mi, kako si ti u zatvoru provodio vreme? Jesi ti imao neko ko te možda napadao ili... Znaš kako, ja kada sam otišao u zatvoru, mene su digli na poternici, jer sam imao par poternica i uhvatili su me na OEV pumpi gore na Vidikovcu i onda su me spakovali prvo od 29. iz 29. direktno u Zabeli. U Zabeli kad sam otišao, tu sam bio u prolazu dole, odmah čim suđe desno, prva soba, tu je bilo nas trojica, jedan je bio s Petlovog brda, jedan dečko je bio iz Obrenovca, znali smo se, bili smo drugovi.
Ja sam počeo da robijam tako što sam robio sam. Tu ima raznorazni kolektivi, bla bla bla, ja nisam ništa od toga teo, jednostavno sam robio sam. Normalno, družio sam se s ljudima, ispio sam kafe i to, ali nikada nisam hteo da ulazim u kolektiv, u neke priče, u zatvor postoji milion priča. Milion priča u koje možeš da uđeš i bla bla bla. Ne, ja sam svoju robiju robio sam, nikakav kolektiv, ništa, nikakve napade, nikad nisam imao, jer sam uvek svakog ispoštovao, svakome ispoštovao, i mogu vam reći da sam ja na robiji u odnosu na mnoge druge ljude dobro prošao. Koliko dobro na robiji, to je pitanje, ali nisam imao u zatvoru nekih problema. Imao sam u CZ-u sa Opači Srđanom. To je jedan prevarant koji može ladno da se meri na vagi sa Čabar Cup. E, sa njim sam imao problem. Što? Zašto? Srđan Opačić. Klinac jedan, mađi od Opačića, objasni čovjeku. Nisu to Opačići iz Veternika. On se predstavlja. On se predstavlja. Da je Opačić iz Veternika, stari koga su ubili, da mu je to rođeni stric. A, kovo? A on uopšte nema veze sa njima. Ima, ja sam čuo da ima. Nema, Zoki, on je iz... A nema veze, nije bitno. Nadomak Beograda. Čovjek me ne interesuje. Da, završi. E, tu sam se bio posveđao s njim, tad je bio i tuča Barkapa, i onda se to čulo na bloku, da smo se mi tu posveđali tamo ovamo, i... Jedan dan posle toga, posle naše svađe, izveli su me napolje, tražio sam da idem kod zapovednika, pošto sam teo da pređem u drugu sobu. Ovamo gde sam bio u sobi, to je bilo puno, znači, jedini sam ja bio čovek koji se ne drogira. Zašto su bili ljudi koji se drogiraju i koji samo gledaju da se nagutaju lekova, znači, koji nemaju paketa, nemaju ništa, kada se s takim ljudima u takvoj sobi, samo možete da robijate mnogo teško, kad se s takim ljudima. I kada sam se ja vraćao od zapovednika, komander išao iza meni, nešto je zastao da priča sa nekima, pošto bila su na par vrata otvorene rešetke, bilo je vruće. Ja sam njemu otvorio vrata i krenuo da ulazim unutra, i onda utrčao komander, uhvatio me, izvadio me napolju, on je, dečko, isto skočio na mene, nije došlo do nikakvog kontakta. E, posle toga je došla klasična CZ-ovska pajsker brigada, izveli su me napolje, kako ti smiješ da otvaraš vrata, kako tamo vamo. Tu sam dobio par šamara, dobio sam par palica i onda sam dobio zabranu šetnje, jer šetnje je dva puta, prepodne i popodne. Onda sam ja izlazio popodne, a on prepodne. I nikako nisu hteli da nas pustimo zajedno da se vidimo. A da smo se videli, pa garantovano bi se pobili. Ali su oni to rešili tako što su nam zabranili, zabranili su mi oba, samo jedan izlazak su mi odobrili od dva. To je bilo tako, a što se tiče Nenadovića, da se vratim na njega, da je taj čovek čist i da ima čist obraz, postoje upravnici po Srbiji, po zatvorima, koji sami ulaze u paviljone i šetaju među zatvorenicima. Dok on, kad ide u paviljon, vodi sa sobom između 10 i 15 ljudi koji su iz žandarmerije, koji su tu stražari u drugom zatvoru, koji je u CZ-u. I on nikada nije čovek išao sam i to, i sve što je Kristijan rekao za njega je u pravu, jer sam ja bio tamo i sve sam to video. Sve sam to video. Zorane, šta si ti video? Ti si imao i situacije gde si ti tukao u zatvoru ljude, zato što su uradili nešto protiv čega si ti inače? Misliš da nasilje u porodici? Pa da, dobro, bilo je. Ispričaj nam tako nešto. Pa, na primer, došao je čovek koji nas je slagao, mi obavezno uzimamo papire, pročitamo zašto je. Došao je čovek i ispričao je da je, ne znam, za neku tuču tamo, ispalo je da je on, pošto je džabalebaroš, sedi kući, ima dvoje dece, žena primila jedna plata, on je uzao plata, otišao u kafanu, potrošio pare i prebio ženu. Žena ga nije prijavila, nego prijavila ga komšije i došao tamo. Da ja mu kažem, to zna mnogo ljudi, ceo blok. Znači, tu ko si ženu, tamo si bio mangu, pa sad ću ja da bijem tebe kao što ti tu ko tvoju ženu. A ja ću da te bijem mnogo gore.
Ja sam u Mitrovici jedini, nisam video karantin, zbog pedofila koji je silovao rođenu sestru. Zatvorili su me, taj su me ubi, 9 godina mu sestra ima, majka ga uhvatila da siluje sestru. Došao sam u taj, kao sedni paviljon u Zabeli, to zovu kao disciplinski deo u Mitrovici, zna Kristijan, bio je tamo, posle ti si zašao. Celu kaznu sam bio tamo, pobio se sa ovim, jurio ovog što je karo majku, e bre, spavao s majkom, silovo majku rođenu. Njih policija štiti. Šta da radim drugo? I izlupam ga, oni ih šalju da nas prisluškuju, dosluškuju, da li nešto muvamo, da... Mene nije interesovalo, interesovalo me da izađem na tu šetnju. Bilo nam je sat vremena dok je uveliko bilo u Beogradu i zajbali 2 sata. Da odem na tegove, da te tegove... Jednostavno, trude se, to je to. Oni koji su odgovorni da vam olakšaju robiju, da dakle, pokušaju da vas resocijalizuju ili prevaspitaju. Oni gledaju da vam otežaju. On meni dvede čata, ono Radnečića, da me vaće za trener, komandir. Robijaša. Oni su probali da ubace dvojicu sada pred mjesec dana pred kraj i ja sam se isekao. Evo ga sve ožiljak ovde, vidite. Ceo sve ožiljak, možete da vidite. Evo kolega će sad kamerom da snimi. Evo. Od bubrega do bubrega sam ceo stomak isekao. Šta je bila sreća? Da je skalpel s kojim sam povukao rez, da je bio tup. Inače, otvorio bi sigurno opet kao što otvaram, jer ja se ne grebem. Ja se sećam krvnički kad treba da ispojujem pravdu. Na taj način među tom stokom ja povredim sebe da shvate ljudi da mi nismo umobolni. Što dižemo ruku na sebe već i da smo slabi. Već da to uradimo da ne bismo uradili njima. Da ih ne bi izubio celu stražu ono tamo i napravio skandal i digo pobinu za koju bi mi dali 3 do 5 godina. Ja uvetim i sečom sebe od besa. Udarao sam u vrata onome pitbulu, onom što je ubio Nikolu Bojovića. Mnogo dobrog dečka. Taj smrad je došao tu u kec, ja sam bio u osmicu, ja sam pred policajcima hteo da razvalim vrata, da ga udavim tamo što je ubio jednog dečka koji veze nije imao u životu, što je bio samo brat Luke Bojovića. Častan pošten momak. Eto, ja sam lupo tamo u ta vrata, ovo ono, bila je ta frka uveče, on, šta ovo, šta ono, isto bio jedan iskompleksirani plavi. Ovaj komandir, njega sam nekako čekao na penal, pošto kao šatro bilduje i ovo. I ovaj, njega sam hteo da isprovociram, da mu kažem, ajde brate, aj ti jednu sobu da uđemo i malo da okrećim plafon s tobom. Ali svi su oni, kad dođe do toga da ja pobesnim i da dođem u crveno, bolje da spuste loptu, jer znaju da ja idem ovaj do kraja, da ja neću da idem, da ja neću da stanem nazad, da se vratim nikada, jel? Kad me dovedu u tu red zonu, a sa zlonamerno su hteli da mi ubace 2 čoveka koja znam, ali su, brate, jaljkavi, nisu moji drugovi, ono, superlativi i to sve, dobri su momci, ali ljudi puše, piju, drogiraju se, ne znam više šta rade. Ne može kod mene u sobu svako. Sećaš kad, to nije tvoj zatvor da mi ti odrediš koga ti hoćeš kod mene u sobu. Sećaš kad se prebio ono. Ja mogu da prihvatim, jer ja treba da budem tu. Ako ti je taj dobar, za mene ti ga vodi kući na Nadoviću, pa kod tvoje žene i dece nek bude kući. Ja sećaš kad se prebio ono gde je sedne za klopu, kad ti u popodne došao Marinović, kad se te ja na hodniku sreo. Došli Marinović i ovi, ne, neki tamo mu nešto, ovaj govati otresko ga, razumeš, ovi došli su, njih 10, da mu glade jaja, razumeš. E, ono, baš to. Tako. Ovi, mi sledi hodniku, ja moram, ja jedva čekam pravilu, poligraf, da me pitaju, da li sam ikada dobio šamar ili palicu od stražara ili od pandura od svoje neke 15. 16. godine? Nikada. Ako padnem na poligrafu na tom pitanju, je li da li me neko od zatvorenika dobio da me prebio, da sam pao i da sam tu ostao prebijen? Jednom su me napali neki čop iz Zenice, Vesko Polović iz Titograda, koga sam urnisao kratežom i izbušio mu noge oba dve. On je pokojan, obesio se u Trebinju.
neki Ranko bio s njim, njega sam čekićem izmlatio po rukama i po nogama, napravio ga invalidom. On je, njega je ubio onaj Pantović u Atini i eto, tako u životu oni su skočili na mene, troje, četiri i jedan Poljak. Jedino što sam uspeo da uhvatim, to su bili opet taj Vesko, njemu sam vilicu polomio posle tog događaja kad su napali na mene. Ja sam bio pod Moditem depom, oni znaju šta je to. Pretuko sam komandira i nadzornika i pucali su mene gumenim mecima, savladali me i dali mi tu beton injekciju takozvanu. Bio sam sav balav, ovako sam dizao noge, imao sam neku eleze, perjanu jaknu do kolena. Iz Dizedorfa su me prebacivali u Bohum. I Botrup, ne, Bohum. Ja dolazim u Bohum, u prolaznu sobu, i vidim, leti neka stolica u meni i neka dvojica, trojica kao udara me. Tu mi je valjda bilo ispod oka modro i ja sam ovako samo se nago na tu klupu i vidim onako izlaze, ali to je sve kao u nekim refleks akcijama, u nekim blicevima, kao flashbackovima. Ja uzimam neku klupu, čupam i bacam na neke ljudi, oni, ej, nismo mi. Ja izlazim na taj hodnik, gledam, nema nigde nikoga, ali ja sam bio total... Nisu oni mene prebili, nego dva, tri udarca su mi dali. Čop neke iz Zenice, što ga je klepo ovaj Ašanin i Baja po ušima, za neku zlataru su ga klepili. Bio je taj Vesko Polović, jedan Poljak i možda još jedan šiptar s njima je bio. Posle sam se svetio parcijalno, koga sam nalazio odmah, jedan u vilicu, lomim vilicu i skačam mu po glavi. I osvetio sam se dvojici, trojici, samo tom Čopu iz Zenice se nisam nikada osvetio. Jer on je jajara, neka klasična, pa je otišao, bio je dosta stariji tada od mene, skočio za njih tu i on je nestao. I često mi u komentarima na live-u pitaju za njega. I ovaj, eto, to je jedan jedini primer gde je neku grupi skočio na mene. Mimo onih šiptarskih tuča, gde je 53 skočilo na mene, 128 uboda. U arhivi postoji koliko je ljudi ubijeno, koliko je ljudi ranjeno. Samo znam, protivnička strana, 53 šiptara je bilo. Štanglirano i izbodeno sa moje strane. Dana jedan robija nisam dobio. Zašto? Pitajte glavnog načelnika za sve načelnike zatvora u Grčkoj. Aravantinos Andonija. Na šta mi je rekao? Da mogu sad biti dao medalju za hrabrost. To je bilo u Koridalosu. Ne, to je bilo u Patri. A u Koridalosu su stajali ovako, uzimao sam vodovodnu cev sa onim kolenom. I s tim sam ih, moraju da stave ruku nazad, da kažu dobar dan done, da dobiju šipkom po glavi, otvorim ih ovako po sreći lepenke, to pukne, sam viknu, uči šamotr i na stranu padaju. Kao klas je. Ali ja pričam, brate, o ekstremnim Albancima, kriminalcima, a ne ovim Kosovarima, kako ih zovu, i ovi Arnauti, ovo. No, oni su deseta klasa s njima, nismo ih ni sretali u Grčkoj, njih ni nema. Možda jedan, dvoje u 100 godina. A si sretao u inostranstvu? Jesam, u inostranstvu dosta. Napome još jedan sa nekom četkom i ovo to pišem u biografiji, ne bi da odam tu interesantnu priču. U maloletnom zatvoru me dovedu. Zeznu se Nemci kad su me hapsili za organizovani kriminal. I po godinama, ja tada 19, oni me stave u maloletni zatvor. Kako sam otišao na tuš, taj neki vu, da li se Giovanni zvao ili kako, vu, napravi frku sa Turcima, povuče Turke, neki Nemac. Bab četka me udari tu isto, pocepa mi ovdje malo ispod oka i ovdje oko mi je, ovaj kapak mi je više ovdje šiven sa tri kopče, pogodi me tu, ali ja ustrčim uz stepenice da čuvam leđe da ne može od uzgora na dole, da je zgazili me. I udri, koliko sam se tuko i opet na kraju kako ja prolazim. Gas mi u usta, biber šprej, naprska komandir. Ja ga uhvatim za opasac,
napad na službeno lice, sprečavanje službenog lica u vršenju dužnosti, ja ispo kriv. Ja sam 20 njih kao počeo da bijem, zato što su oni padali kao kegle, a ja sam stajao na nogama sa pola oka odvaljenog, samo što mi nije iscurelo oko. Ja sam bio kriv. Tad sam isto osuđen 7-8 meseci, vada zbog toga. Komandira što sam ga držao za gaće, sam mu svuko i sve, ali me naprskao toliko sprem da ja nisam vidio. Ja sam samo čupo po njemu, ja sam mislio da je neko drugi. Ja nisam ni shvatio da me je komandir naprskao spremao. Mesto da prska desetoro ljudi koji biju jednog, on prska ovoga što je mrga ili ih slaže kao sardine, sam ih slago dole ni stepenice. Eto, to je jedna od onih mini priča koje su oni prošli u CZ-u 1000 puta i videli. A ti, Zoki, da li si imao kontakt sa Bižićem, inspektorom Bižićem? Da li on tražio tebe da radiš? Ko nije sa Bižom imao kontakt? Da, jesam. Kako je to izgledalo? Pa, jedno večer me pokupio tamo iz Luva, izveo me napolje i teo da me vodi. I znao sam da je mnogo mangupe veće, tamo je klinac bio, šta. Međutim, zna Kristijan Pera Šarac, izađe napolje i kaže mu, koji ti je bre kurac, bre, moje dete, razumeš, pusti ga. Inače, rekao mi u kolima, sad ću krbi da ti se napijem, znaš, i to su me smotali jako petka. Je li on tada bio načelnik maloletnog odeljenja, ali tako? Da. Ja, to je najgore doba. A njih troje, znači, mi prilaze, sabijaju me, kako je, ja bežim da uđem u kuću kod Petka, Dragana Petka Hratiste, znaš, u Jerkoviću. A njih troje na mene ovako i sabiju me i savate me tu, staje me u kola. I on mi kaže, sad ću krvi da se napijem, jer mi smo tada bili haos, već Jerković, nema šta, ono, što da pravili. I taj Pera me spaso. Ali to su pubovi, izvini što te prekidam. Da. Oni kao i ovaj Nenadović, kao i taj Bižić, kao i mnogi u CZ-u, podnačelnici, nadzornici, uvek pokušavaju da naprave kosku između ljudi. Kao što je Nenadović probao da napravi kosku između mene i Joce Amsterdama tada, kao on će da ti objasni što ti mene nazivaš njegovim pijunom, a to je sve od njega potiče, ne potiče od Joca Amsterdama ili od mene, ne potiče od ovog ili od onoga. On ide i mešetari, sluša Jocine neprijatelje, sluša Jocu, pa onda truje njih za Jocu, a truje ove za kapiraš? I onda se napravi zla krv. I sada kad sam ja njemu rekao javno, ma jebem i tebe i ocu, jebem tebe i Arkana, jebem tebe i ovog u afektu, on ode brže bolje tamo i prenese. Ne ovo da sam ja njega isprozivao, jer to je rečeno zbog njega, nego on ode tamo pa kaže, Joco, onaj debil Kristijan rekao za tebe da si ovo ono, još napakuje od ozgore. E ti ljudi nisu u programu resocijalizacije kao humani ljudi u svojoj službi, nego su kao bitange koje prave zlu krv da ljudi izađu iz zatvora i da ratuju, da se poubijaju, razumeš me? Jel on kao službeno lice ne bi smeo da priča sa mnom drugačije nego službeno? Šta on ima ne, mene da vadi? Ti se obraća sa vi. Sa vi. Tako je. Nego ja njemu, vi on mene, kao jesmo ja i ti na ti. Pa ako si ti sa mnom na ti, ne možeš ti da kažeš ti Goluboviću. Možeš da kažete vi Goluboviću. Dužan možeš da mi kažeš ti Kristijane. A ja gospodine Nenadoviću tako i tako. I očekujem Goluboviću tako i tako. Nema pravo ti kaže ti Kristijane, mora ti se obrati sa vi. Ali oni su navikli s ovim njihovim terapeutima i onda, znaš, terapija krimosi, tako s njima da. Priča, slušaj bre Indijancu. Ja nisam u ovoj zabeli pre 20 godina držao ruke na leđima. Niko nije mogao da me natera. Pa kaže, ukinut ćemo ti šetnju, pa boli me kura za vašu šetnju. Šta šetnje, sad vremena, kao svinje. Treba oni u sedmom paviljonu sve da im polupaju ono tamo, bro. Da sruše zgradu i da kažu ti uslovi, ko što su svude u Evropi, dajte nam u Srbiji. Koga, bre, vi izigravate, bro? Samo ona zabela, onaj sedmi paviljon, ono, haos i bezvlašće, bro.
kad dođe delegacija, sve bistro, sve čisto. Pa što ne kažu pravo situaciju da ljudi 22 časa sede u sobi? Nema voda leti. Nema, ma nema ništa, bre. Ventilator ti da uništiš pluća. Nema 5 kubika vazduha, nema. Stavi četvoro u onu malu sobu. A šator uradio ti kupatilo. Pa ne treba mi kupatilo, daj mi crevo na šetniću da se okupam, nije to problem, i ladnom vodom. Daj mi komfor koji pripada po konvenciji o ljudskim pravima, onda ga nema. Daj mi pola toga. Da. Pola daj toga. Daj sobu u kojoj može da bude u dvoje i ne više od dvoje. Šta mene boli ona stvar što vi nemate kapacitet, kaže, imali smo taj problem, mora da uđu dvojica sad u tvoju sobu. Ma ne moraju, mora se umreti, sine moj. Nemoj pravim problem sa sećemo da vam zapalim sedmi paviljon. Onda kaže, može dvojica, ali ti izaberi koja dvojica. Ja uzmem Grgu, mog brata Cigana, i uzmem onoga propalog boksera, ludog Mišu, dobar dečko, znaš, i dovedem njih dvojicu. Ja kažem, zar nije moglo pre sećanja, pre pretnje, pre linčovanja i ovo, da mi dovedete dvojicu koje ja znam i da ih pustite i kažete, taka i taka situacija, molimo te Kristijane da nađemo kompromis, ja bih rekao bez reče nije problem. Isto bi mi bilo krivo, jer zadnjih mesec dana ne stavljate jajarama, indijancima ljude u sobu, nego oni kao da se pokažu pred tim krimosima kojima su na platnom spisku, kako su Kristijanu stavili dvojicu u sobu, da ne bude da sam svih 4 godine bio sam u sobi. A ja im namerno tražim dva cinkaroša, Veljović, Slađana, cinkaroša i prevaranta koji je prevario ljude za struju, kao da moja žena nema da plati struju, taj Slađan Veljović što je bio sa mnom u sobi, i jednog daču cinkaroša iz Niša uvalili mi u sobu, pobegli jedan drugi iz sobe posle nekog vremena i tamo na rapor dobijali druge paviljone, osme paviljone, ovo, što su rekli, Kristijan radi s ovim, a sve im dezinformacije. Pazi kad ja kažem koliko je to glupa uprava. Rekao, brate, hoćeš ti na krug? On kaže, kako? Idi kod Nenadovića i kaži da ja pričam za njega svašta. Da. Idi kaži da prodajem bupove, idi kaži ovo i ovo. I oni se prime na to. Oni jure mene da ja mene navataju kako prodajem tablete, a ja pustio buvu. Sad ću da vam kažem nešto. Najveća kineska poslovica po kojoj se ja, to je moj moto u životu. I uvek sam govorio, igram se s onima koji misle da se igraju sa mnom. E, to je najslađe. Kad neko misle da ste glup, a Kristijan lupeta, priča, bajke, bru, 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 bru. E, ja tako je najviše volim. Njih najviše vozim. Nenadović, znaš, nema to kod nas, znaš, puši cigaru. Prvo, uđete u kancelaru i čovjek pali kao biza cigaru na cigaru. Kako je to službeno lice, kako je to poštovanje? Ja sam nepušač. Sada evo puši on cigaru, ako ide na mene, ja ću mu kažem, slušaj brate, jesmo ovde na otvorenom. Ali ja ne trpim nikotina, ako hoćeš da truješ, truj sebi, izađi na... Ja majici moje nisam pokonan koju sam voleo ko Boga, nisam dozvolio nikad na slavi da mi zapali cigaru u kući. Majko, idi na terasu, pa dete, 21. novembar, minus 10 je. Pa mama, moja pluća su mnogo važna. Ako ti tvoja ne ceniš, ja svoja cenim. Tu je taj princip i karakter ostao meni ceo život. Od čega? Pa što jednostavno presečem. Ne cigaru, ne drogu, ne alkohol, ne kafu. I sada izmišljaju. E, prodaje drogu. E, truje djecu po crkvama. Koju? U crkvi Marka. Ja nisam... Dole, na Tašmajdanu, gram mi nisu droge našli. Jer ja sa drogom nemam ništa. Indijanci platili mojoj majici narkodileru odštetu i pustili na slobodu. Jane Prđovci, pokojni sudija, kaže, tvoja majka je teta, tet kriva, to se vidi iz aviona, kod nje nađena droga, sve kod nje, ti nemaš veze. Ti samo da si rekao pravu istinu, ja sam morao da ti ukinem prvi pritvor na prvom rešenju. Ne može, kaže, kad odozgore pumpaju maloletnicu da kaže Kristijan me poslao u crkvu da uzmem drogu.
Evo, Kristina Aleks je sad apelujem, ima dvoje dece, sad joj ne mogu ništa. Ne kaže da li sam joj rekao da uđe u crkvu i da uzme bilo šta, nikad u životu. Ona se zabavljala s jednim dečkom koji treba da uzme tu drogu, neka dokumente, nešto. Ja sam ih povezao, ja sa drugom ušao u crkvu. Ja više nju od tog momenta nisam ni video. Ja tražim poligraf, kaže, ne uvažava se, jer kao nije validan na sudu. A kad nekog pitaju da li je Kristijan bio tu i tu, onda je validan poligraf da bi se dokazalo stepen više da sam ja kriv. Pa daj, nemojte moliti. Evo, da Bog da ja umru ako sam ja narkodilar, a oni znaju mene. Ne, da. Možda sam hteo u životu da budem i priznajem. Ne. Hteo sam mnogo puta, ali ono, telefon, ti, jel može 50 kila na ler? Na moje ime, može. Kad ja tebi dođem toliko i toliko, okrenem u Grčkoj broj, u Nemačkoj, ja mogu, evo sad javno vam kažem, sada imam 50 kila kokaina, heroina ili trave, mogu da prosledim dalje i da zaradim grdne pare. Neću iz principa. Povezao sam neke ljude nekada. Ti me pitaš da li znaš njega, ja znam ti radi sa žutom, znam da on prodaje žut. Kažem, brate, nemoj pitaš mene, evo dobio sam 10 godina niza, što nisam vidio drugu. Ti ako hoćeš radi s njim, ovo ono, čak i sa ovim, kad je bilo ono, zašto si odgovarao, malo druga, malo ovo, znam šiptara, znam ovo. Ne interesuje me. Ne interesuje me. Ne približavam se drogi zbog nekih drugih principa. Ja sam sportista, nikad nisam zapalio cigaru, šta će mi to? Mogu na drugi način da zaradim pare isto tako dobro. Ne toliko, jer droga je jedina profitabilna do te mere da je to čudo. Ali rizik koji se na kraju ne isplati i koji se kazni krvavo, da ostaneš 10-20 godina, ja bi sad dobio za 5 grama sigurno 15 godina. I čao. Pa kada izađem u 75? Ovo što sam lep, fin, kozmetika, genetika, trening, odricanje od svega toga što je neko drugo, i malo ovo, i malo ovo, i malo kafice, i malo čaj, i malo ono, i malo... A ja straight i polako. I sad su oni svi ljubomorni, i stražari, i ovi zatvorenici, i ovaj što ima malo bicepsa. Ma šta, Kristijan? Pa šta ti, majmune, na terapiji? Istetovirao si se u zatvoru Vikinga i tri tribala i sad ti si kao jak. Šta, Kristijan? Pa Kristijan ti udari čekićem ovako i ćele penka ti ode u 30 parčića. Eto, to Kristijan. A šta ti? Dva vratila... Terapija, ovaj, imam Haldol, imam ovaj procesor mozga, ginko biloma im treba. Da, nemoj zajebavamo, brate. O kome pričamo, 90% narkomana i tabletomana. I onda dođu još dva, tri ova umobolnika koja kao laprdaju. Te nije njegovo dete, te žena ovo, te ono. Ma žena u 28 godina izgubila nevnost. Iz osmog puta zatrudnila i rodila mi čisto, zdravo dete koje je danas toliko elokventno i pametno kao desetogodišnjakinja sa 5 godina. Malo pre sam joj treći tablet kupio, jer sve zanemari za 5 dana, provali sve živo. Ponosan sam na moju ženu, na moje dete. Bro. Živim svoj život, imam novca. Koliko mi treba, imam. Mogu ja i više da imam i imaću. Ali koliko treba, imam koliko hoću novca. Evo sad držim live pre nego što ćete vi, deći, neki kaže, nema jednog cvonjka. Ja u životu mom, evo, sad što sam krenuo s vama ovde da popijem, evo, jedna, dao sam njemu 100 evra, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i ona 10, bez 1000 evra, Kristijan Golubović nije bio, eto, na slobodi nikada. Desi se da nemate jedno drugo. A da nisam barem 1000, to je 100.000 dinara, da ja nemam u džepu. Kako? Pošteno, nepošteno. Somiće je u džepu. I onaj, sad da mi iskejtuje neki polu čabarka, pa ili ovaj ili onaj na hejtu tamo, na čatu. E, ostao si bez žutog cvonjka. A on dva prsta govana na gaćama i mama kod mame u sobi ima poster Kađa Gugu i Duran Durana. Da bre, o čemu mi pričamo? I ceo život tako, ispravljamo sad mi ovde krive drine. Da.
On je imao jaku istoriju sa svoja dva brata, jedan je pokojan, nažalost. Malo su volili i neke druge stvari, neki sport, ovako, onako, ali ljudi su se održali, drže se, evo sad sam se čuo posle toliko godina s njegovim bratom. Ovo dečka ne poznajem, čuo sam da se dovatio sa Čabarkapom, pa doživio ono što je doživio i Karađorđe i Kreza i mnogi ljudi koji su se družili s tim imbecilom. Ja s takvim ljudima... Krezina sestra je sa Željkom živi. Ne znam što. Da. A Kreza meni duguje 5.500 evra, već 10 godina. Krezu su, čuo sam, obili su mu stan, pokrili su ga... Pa šta da mu radim? A on je negdje u gradu živi, a njegova sestra živi sa Željkom. Sad mi je sve jasno. Čijem su mu Alfom došli tamo. Da. To je ciganska mala, ono, praktično, da ne uvredim braću cigane koje mnogo volim, ali to je... Oni žive, zamisli to, 4 dece, čovjek dolazi kući pun problema, čeka svakog dana da ga ubiju, da jave toj jadnoj Klaudi da je mrtav i njegov brat degeneri koji pali tamo sa neke 2-3 klošara pale automobile ljudima sa kapuljačama i s nekim benzinom i bacaju bombe, one ručne, zastarele iz Bosne i Hercegovine. To je Biljani Lukan, 2 mrvice na kući, šteta. Sad zamislite na celom ovom hotelu 2 rupice negde na fasadi. Eto, to su ti bombaši. Da noću pukne, da se uplaši dete i da oni kažu, one Čabarka popasa, nemoj s njime da si... A da on kaže drugima, to sam ja uradio Biljani Lukan, koja je dobra sa Kristijanom Golubovićem. A on pojma nema da ja nisam uopšte dobar s njom. I da mi žena duguje 32.700 evra. I to me je pokrala. Ja na farmi sam dao mom drugu 10.000 evra jednom i ona je rekla da je dala advokatu pred Željkom Mitrovićem u kancelariji. Ja kažem, daj mi tih 10.000 da dam detetu da jede čokoladu dok sam na robiji. Ja sam to dala da ti zaustavim ovo ono, advokate, ovo ono, i po ušima. Par onih paketa, vamo tamo, tu je drugarica za tebe, ovo ja sam uvek drug bila. Šta da ti kažem, druže, kad je on došao do te mere da izvara Bizu, on je Bizu izvara. Za pištolj, za još neke stvari, dono čokolade, onu socijalnu, najlepše želje. Kaže Biza, ja pričam sa Bizom. Rekao, Bizo, ajde reci mi, brate, šta ste radili? Ništa, kaže, on je došao kod mene. Meni je krivo što taj mentol nije došao s nama ovde da kaže. Meni je krivo, ja sam ga zvao. Zvao sam ga i jednostavno nije teo. Hoćete da ga zovemo telefonom? Pa možemo da ga pozovemo. Evo, na lajvu ga pozovi. I stavi ga na zvučnik, možda će se... Evo, to je dobra fora. Približiš ga ovde na mikrofon. Ili hoćeš da ti skinem bubicu, da te držim tu? Ne. Pa ga pitajte par pitanja, i vi. Evo. Hoćeš ja da ga pozovem? Pozvao sam ga, meni se javlja, njima neće. Evo da baš čujemo šta će da kaže. Halo? Pa budi glasniji, jer sad ne čujem te ništa. Halo? Završite snimanje? Nismo još nešto, pauzu pravimo. Dobro. Pa zovem te, reko da vidim šta, kako si, jesi dobro, jer Dobro. Bizo, legijem, da jesi ljut na mene. Ma ne, brate, ja tebi ne mogu da zamerim, jer ti što ko ja, malo pričam. Što nisi došao, jebote, ovaj čovjek sada, samo mu ti fališ da potvrdiš neku priču. Bizo, evo, hoće da ti postavi Aleksandar par pitanja, novinar Pavković. Ne znam, evo da ti ga dam. Ne mogu da mu dajem izjave u ovoj. Ne moraš uvezi toga, ne. Ma ne bre, kak je to, to ti rešiš s kim treba. Hoće da se drugo te pita čovek, evo ti, pa, evo, ajde. Zdravo Bizo, evo u emisiji smo, pa sam teo samo da te pitam, zašto nam se nisi priključio, o čemu se radi, jel možeš da nam kažeš? Danas sam imao neke nepredviđene obaveze, ali bit ću, znači, u sledećem verovatno, znači, ja sam planirao sve to da uklopim, ali danas su ispale takve neke situacije,
koje su se već ovdje, i onda sam, znači, bio zadržan, ne, svoje vojno zadržan, bio zadržan, ne mogu se govoriti javno o tome, ali sam tu da podržim normalno i borbu sa Twitterom, naravno, morit ćemo se da četiri, ako je samo program, jesam li program? Jesi, jesi, nastavi. E, znači, sa Kristijanom Gubovićem, naravno, stoji to, ta borba će biti u Zadruzi 4, kao što je najavljeno, i stojimo iza toga i ja i Kristijan, naravno. E, ko će da pobedi, vidjet ćemo, bolje će pobediti sigurno. No, ako ko je bolji, Bizo, ko je bolji? Pa to se ne zna, brate, vidi, u tim sportu ima MMA, znači gde su borbe bez pravila, ne zna se, znači ko će da pobedi, i zbog toga je to jedna stvar koja privlači maso ljudi da to gledaju. On ima dosta kilažu, ja sam malo trenutno smršao, imao sam nekih problema sa hipertenzijom zadnjih godinu dana, ali sam dosta brz. I sad mnogi, baš zbog toga što ne znaju ko će da kore, da ću da pobedim ja ili Kristijan, zbog toga i iščekuju tu borbu. A da li misliš da je tvoja brzina prednost u odnosu na Kristijanovu snagu? Brzina moja je prednost na Kristijanovu snagu. Sad jeste Kristijanu prednost, pošto trenutno je teže od mene 1.30 kila, ali zbog toga je taj meč ispektakularan, znaš? Jer mene prate mnogo ljudi, njega prate mnogo ljudi i zbog toga će to baš u Zadruzi biti interesantno da se održi baš u Zadruzi. A reci nam, da li, pošto eto i te priče kolaju, ja te objektivno pitam, dakle kao neko ko je nepristrasan u ovoj priči, da li je možda tvoj strah od sučeljavanja sa Kristijanom doprineo da ti ne dođeš ovde danas? Ne, imao sam neke druge nepredviđene današnje situacije, što sam morao da, ja sam rekao Zoranu, oko pola četiri sam tek bio, nije za Kristijanom ništa konkretno vezano s Kristijanom, Kristijan je ispravan, okej, sve to zvoji, nego ja sam bio sprečen zbog nekih stvari koje su dešavale ovih dana, nešto nebitno šta i kako, i bio sam sprečen da dođem, u sledećoj emisiji ću sigurno biti sa njim, znači naravno, koju ćete vi vjerojatno da organizujete što pre. Znači ja sam bio sprečen danas jer jednostavno nisam mogao, a planirao sam i čekao sam to danima, ali baš danas se zadesi situacija da sam bio sprečen zbog nekih drugih razloga, a ne zbog straha od Kristijana. Znači Kristijan vidi, nemamo ja i on zamenu, ja i on nismo neprijatelji. Ali mnogo ste se prozivali, ljudi su pomislili da ste vi veliki neprijatelji. Mi smo sada trenutno postali i showmeni, i youtuberi, promenili smo profesiju. Nekad smo bili ono što se priča, kriminalci, mafijaši, legende 90-ih, ali mi smo sad jednostavno shvatili da je u internetu, YouTube-u i u Zadruzi, tu su pare. Nisu pare da se ubija trafika i da se dobije 5 godine za tešku krađu. Nisu pare da se razvali prodavnica suzme 10.000 pazar i dobiješ opet 5 godina. Nisu pare da se prodaju deci droga, razumeš, ko što Kristijanu namestili, razumeš, tamo drugi žuti Đilasovci, razumeš, i čovjek je bio bez veze, razumeš, dali mu najtežu kaznu, a Šariću za tone i tone nisu dali ni približno i dan danas ne može da sude. Znači, Kristijanu su namestili, bukvalno su mu napravili jednu namještaljku, žuti, jer su ga mrzeli. Dobro, Bizo, eto, hvala ti što si se javio. Možda da mi postaviš još nešto pitanja koje je bitno, jer pošto nisam bio sprečen da dođem, da bi se... Ajde, reci mi, koji bi, okej, možda je to sada teško da kažeš ili možda ne smeš da kažeš, da ne otkriješ taktiku, ali koji bi taktiku primenio prema Kristijanu? Dakle, koju vrstu zahvata udaraca bi najviše koristio? Naravno, mogu i da kažem, ja sam trenirao i taekwondo, i karate, i judo, ali najviše sam zavolao boks i boks mi još tu krvi. I taj dan boks trenirao nekad, ne nešto posebno, ali znači boks bi primenio klasičan boks, jer boks je vrlo efikasan. Znači, direkt kroše, aperka, tu su moji potrebi koji će biti trenirani. Taj banis, ono torac.
pitaj. Dobro, Bizo, ništa, hvala ti, hvala ti što si učestvovao, makar ovako telefonski u našoj emisiji. I, pa toliko za večeras, bit će prilike da se ponovo čujemo. Pa volio bih da baš ljudi, moji fanovi, da ih pozdravim, svi koji me prate na internetu, to sam trenutno sad omislio još uvijek, tako? Da, u programu si, reci. Pošto u programu, želio bih da pozdravim sve Vere i Natije, naravno, sve Bosance, sve Hrvate, sve Srbe, Makedonce i Slovence. Naravno i sve Kristijane fanove, ja Kristijan i da objasnim njima, oni žele krv među nama, nema krvi, to je to isto je našto, borba dva titana, gdje će pobediti bolji. Znači, eto, pozdravljam ih sve, naravno. I želio bih da kažem da me svi zaprate na YouTube-u Ivan Mitović Pizaj, neka gledaju moje snimke koje sam snimao namjerno smiješne, da bi privukao publiku da me gledaju, tako. I da pozdravim sve prisutnu studiju, naravno tebe, Aleksandre Pavkoviću, ako je teško tu, ne znam da li je teško s vama. Je li teško tu s vama? Nije trenutno tu. Dobro, da pozdravim i Zorana Brankovića lepo, kog poznajemo i godinama, naravno, da pozdravimo i ovaj četvrti što je s vama tu. Granimir Mitić. Gradimira Mitića da pozdravimo. Štiglića. Štiglića, da postoji on i isto. A Kristijan, mogu da kažem pred svima sad, znači, pošto svi slušaju, čovjek je velikog srca, jednom čovjek koji je pola života proveo na robiji samo zato što je jednostavno država bila protiv njega. Kristijan je čovjek velikog srca, nemamo zamjerku, niti ćemo da imamo zamjerku ikad, nekad ćemo postati i prijatelji veliki, ali posle borbe, naravno. A u Zadruzi je to isto našto, znači, zbog toga je taj meč interesantan, jer mene prate dosta ljudi, prate njega. Evo, imam pitanje za kraj, ovo ti je bonus pitanje i onda da ti se zahvalim, reci mi samo u kakvom si ti odnosu sa Čabarkapom. Bili smo dobri tada, družili smo se neko vreme, nismo se mi nešto mnogo družili, nismo se nešto predružili, družili smo se par nekih meseci. Nismo ništo bili nešto postano prisni što se kaže toga, razumeš, jednostavno on je imao neki interes da prikupi deo mojih fanova, vjerojatno slave neke. Prema meni nije bio loš, Kristijana je uredio porodicu, ja sam mu to isto zamerio, ne mogu da prostim, jer ja mogu da kažem čovjeku svašta, mogu da ju uredim. Mene čovjek može uvedi, može mi kaže i svašta, ali kad se dira porodica, tu već zna se šta, kako šta je bio Kristijan, to najbolje zna. U kakvim ste sada odnosima, Čabarka pa i ti? Nisam se čuo davno sa njim, zadnji put smo se čuli. U Pavelu je bio za neku sitnu kintu, mada je bi ga takav čovjek, ja to oprostim, kaže me, Bože, oprostim, ne znam šta radi, tako. Nije me zvao, znači, ima nekih par meseci i zamerio mi što sam se ja sa Kristijanom počeo jednostavno na tu priču za zadrugu. Njemu je to bilo teško palo, ja sam pokušao da mu objasnim tada, dok nisam shvatio posle kad sam shvatio šta je on i vređao Kristijanu u porodicu, tako da ja ne mogu tu, znači, da ih vidim, ali kažem ti, zamerujem je što sam ja Kristijanu stvorio priču za zadrugu, da će onda se borimo i da naravno to da nam se plati. I trenutno, ja poznam Čabarkapa u zatvoru, znaš, on ima par nekih krivičnih dela, tako da nismo se čuli, ali kažem i s takvim čovjekom koji je vređao nekom porodicu, ja više ne mogu da budem prijatelj nikada. Evo, sada će ti Gradimir postaviti pitanje i evo, hvala ti što si učestvovao makar ovako u emisiji. Gde si, Bizo, legendo, šta radiš, brate? Evo, brate, tu. Teo sam nešto da te pitam, pričam onako otvoreno, ti znaš da su kod mene uvek otvorene karte i to je to. Jedno samo pitanje, reci mi, brate moj, da li ćeš ti oprostiti Čabarkapi što te prevario, pričali smo ja i ti? A to je neka sita kinta, brate, nije to velika kinta, da me pitao, ja bih mu dao 500 eura, to su bedne pare, ali... Ali opet je u pitanju princip i obraz, znaš. To mogu da oprostim, nebitno, novac može se oprostiti, ali što je vređao Kristijanu porodicu, to se ne prašta. Ne, to je katastrofa, to je već katastrofalno i... To se ne prašta i
to zna se, znači, kako ide za to. Ali ovaj, trebao si da dođeš, ja sam te čekao, baš sam stao kolima i baš sam... Bio sam sprečen, brate, veram je, bio sam sprečen, znači, da ne pričam sad detalje, znači, baš sam čekao da gostujem i danas sam bukvalno bio sprečen, provao sam ceo dan, nebitno gde sad, da ne pričam, Kristijan je provao mnogo više i evo, trenutno sam tu. Ali u sljedećoj emisiji, najavite slobodno, bit ćemo svi gosti tamo, toliko o tome. Ne znam da li ima još neko pitanje, neko postavi neko, može Kristijan i postavi pitanje neko slobodno, znači ja ću govoriti. Šti pitanje, neko postavi? Evo, ja ću vam se zahvaliti samo i to je tako. Hvala ti Bizo još jednom, pozdravljamo te svi. Želim Kristijan da mi postavi neko pitanje, može slobodno i postavi posle to javno i jako... Pa evo, bit će prilike, organizovat ćemo, dakle, drugom prilikom da se vas dvojica sretnete. Neka mi postavi pitanje ako želi nešto... Kristijan, imaš li nešto da pitaš Bizo? E, si ljut na mene, Bizo? Nemam razloga da budem ljut, zato ti meni nikad nisi uredio nikog. Bilo je malo danas, da se malo ono... smorečkali, ali to je ništa, niti je koliko ga vređao, niti šta nam se. Ko nije vređao nikom porediti, bilo šta, to je jednostavno... Dobro, dobro, ispravlja se, ti znaš da pogrešiš, ali se ispravljaš, izvine se, lepo. Pa brate, ja popijem tablete smirenja, ako ih ne popijem na vreme, ja onda bolje čovjek da mi ne naleti, da mi kaže nešto, jer onda ne nas prekrije. Znači, ako nemaš tableta, biješ me, ako imaš tableta, miran si, jel' tako? Ne, brate, ne, neću ja tebe da bijem, brate, ne moraš shvatiš to lično. Moraš da shvatiš to kao jednu borbu. Ako se Dušan Đakić i Vaso i Adnan Alić bore u kavezima i ove, oni ne znači da se mrze, oni sede tamo i piju, jedu, razumeš? I posle toga naravno... A dobro, šta spominješ prave sportiste? Mi smo ipak neki ljudi sa margine tog sporta. A brate, posle te borbe u Zadrugu mi možda prođemo i u profesionalne MMA borbe. Kako da ne, ja ću po stare dane da idem da se bijem sa mladim momcima koji treniraju. Nebitno je, brate, koliko ti imaš godina, bitno je koliko si krupan ti jesi, koliko si ti... Tebi niko ne bi dao više od 30 godina, brate. Ma to jest. On ima 30, laže za... Dobro, Bizo, evo sada emisija je u toku, ajde da završavam, pa nekom drugom prilikom ćeš i ti imati priliku. Da, mogu biti samo potrebiću emisiji da pomeneš, da zaprate mene na Ivan Mitović Biza YouTube kanal. Naravno, naravno. Meni tvoj kanal neka ne zaprate, pošto već smo gosti. Po meni tvoj Kristijan Vukovic oficijal, neka zaprate svi, neka gledaju te kanale. Važi, to se podrazumeva, što ti kažeš, naravno. I sledeće, znači, što bude gostanje, bit ćemo zajedno, ako ne spreči da uđem u Zadrugu pre toga, znači. Okej, Bizo, okej. Pozdrav za... Važi, ajde. Ne, to će... A ne, ja tako uvek, pogledaj, on mene zove u pola dva noću. I sad ne znam u kom sam gradu i šta se dešava. Da li si ti za jednu picu? A on voli pizzu, on voli pizzu. Ja kažem, Bizo, pola dva spavam, da ti objasnem. Ovu pizzu nisi jeo u životu. Osjećam da je karton pizza, jel ovde, u turistu i još na jedno mesto ovde, što sam stvarno jeo jedne od boljih pizza u Srbiji, a mnogo se dobro razumem, ja sam osmi razred završio u Italiji. Ja znam pizzu u dušu, znači, znam tačno da ima na 4-5 mestima u Srbiji, a ovde su dva, znači, prvi je turist i tu još jedna pizzerija u Omladinskoj, to su Overtop. I ja kažem, dobro bre ljudi, nemojte me zvati u pola dva, kakva pizza, ja sanjam. Pa kaže, sanješ pizzu? Pita me, sanjam pizzu? A gospodine, da će za me podržiš ovo? Moje mišljenje o Bizi. On sve što radi, radi mehanički. Dečko ne razmišlja. Ma da. I sve što radi i on samom sebi napravi problem. Tako je. Znači, ne očekujući sutradan ili u neko naredno vreme šta će da se desi. Ima dobru dušu. Ima dobru dušu, zaista. Ali da mu tri letve fale u glavi, fale mu. Zamisli nikad... I onda kad ih zakucamo, on se malo razljuti, onda opet izađe taj šrap i onda mu, on traže našu pomoć da kuckamo. Ali nije loš u duši. Nije, on je dobar, on će se i on nije kriminalac, i on nije nikakav don i ovo. Ali dobro, to je njegov fazon i nek fura. Pa i Čari Čaplin je ovolike cipele nosio. 49, a nosio je 43 u praksi. Znači, bio nam je smešan, zabavan, može da prođe kao neki, eto tako, stand-up
komičar. Da, da, da. I to treba da se drži toga i YouTube-a, a ne da se slika sa ko zna kojima, da dobija tamo neke packe i tako dalje. I da se mani toga da mene vređa preko telefona, jer ja mogu i da izgubim kontrolu i onda da skočim u bazen kao i on metar i po dubina. Ne, bazen je 50 cm, on skače na glavu. Recite nam ovako, pošto ste vi, vi dobro poznajete i lepši pol, da li devojke i dalje vole opasne momke? Ma vole, to je neistina da one kažu sada kao izbjegavaju nas. U mojej praksi celog života, zaista, ja ne mogu sada sa ovog gledišta sada, imam mnogo tajni da odam i tako dalje, ali ajde, da budem kulturan i džentlmen. Imam ženu i žensko dete i ja više ne mogu sada da, kao u Farmi 6, da dozvoljavam sebi onake ispade, da se valjam po krevetu sa silikonošama, s ovima i s onima. Ja lično sa mojim šarmom celog života sam imao lepe devojke i ovakve i onake, ali u principu nikad problema sa devojkama nisam imao. Čak naprotiv. Ono što sam ja trebao da radim devojkama, one rade mene, one jure mene, što je sasvim neobično za našu generaciju. Da. Naša generacija je bilo da se dobro oznojiš da bi jednu pravu devojku, ne onu lako, imali smo i mi u generaciji. Naravno. Puši Gonića, ali u ovim generacijama sada, kad tebi jedna mlada devojka od 19 do 25 godina sve da, kao ove reality kvazi zvezde koje pred ocem, pred majkom, pred beskrupolozno, pred 5 miliona ljudi, celu ogole ljubav, emociju, seksualni život, na šta to liči? Je li to primjer našim ćerkama? Ja ne znam, ja bi se odavde bacio da mi je Vera milimetar jedan miligram takva osoba. Ili da će da bude. Ne znam. Nadam se da ono kako je vaspitamo ja i Ivana, da se nikad neće desiti ili dovesti nas u situaciju da se osramimo ili pocrvenimo, jer tako je vaspitana. Ja ne znam ko je vaspitao tu decu, tu žensku, te ženske. Današnje ženske su mnogo smelije, mnogo su napadnije, mnogo su onako vulgarnije. One su bukvalno shvatile kurva u krevetu, majka u kući, nešto drugo van ulice. Ali su bukvalno shvatili. Sada vi od jedne devojke možete da dobijete sve u roku od par dana. E, to je, Elja, kod tu mene nema nije žara. Takva situacija. Primjer, moja devojka, Marija, ona se bori za ljudske živote, radi na VMA, operiše ljude, šta znam. I nije zaaktivna. Ona traži mene samo poverenje i zaštitu. Znači da je zaštitnika žensko, razumiješ? Nju ne interesuje da sam ja Zoran Branković ili sam ja ne znam tamo neko, razumiješ? Jednostavno je smaran, primjer kad vidi da ja pričam s Bizom. Sve žene kaže, traže to čoveče. Ti si jako jeftin, razumiješ? Naravno. Jer se daješ jednom Bizi, znaš. Kažem, znači nisu sve tako, eto ja sam posle mnogo, mnogo godina i mnogo, mnogo, mnogo devojaka naišao, evo godinu dana živimo zajedno, šta znam. Naišao sam na jednu sasvim dobru devojku i mnogo je volim i da će to Bog jeste, da ali on pita za globalno, ako shvataš. Ne, hoću da nešto drugo ispričam. Generacijski jaz koji je stvorio ovu novu. Ali kapira mnogo bolje. Novi znači tip devojaka, on misli na ove što ovako drže čaše. A do, da, da. Ovaj fazo, ne, do. To on misli. Šta se sada dešava? Da li one i dalje vole opasne momke? Opasni momci se uvek vole. Pa ti znaš. Ono, lepi, šarmantni, snagatori, stetovirani, putovali, lep znaju autić. Jezike, elokventi, on može da je pruži. Lep dom, lep auto, lepu garderobicu, tašnicu, Louis Vuitton, ovo, telefončići, karminčići, Chanel, ovo, ono. A šta će ovaj mučenik? On će to dati, ima da vadi kredite tamo vamo, šut kartu ako dobije, i on u kreditima, i ona sa mlađim, boljim, ovako i onako. Ali, ja bi savjetovao svaku devojku da se mani opasnih momaka i da traže normalne momke, obrazovane, školovane, sportice, zdrave, prave,
da nemaju ni jedan porok i da im rađaju zdravu, pravu decu i da žive do kraja života onako sa puno poštovanja i pravih vrednosti. A zašto mnogi hoće da uđu u reality? I ove što su u reality... Mene je pitalo do sada jedno, sigurno 5-6 hiljada devojaka, jel možeš ti mene da ubaciš u reality? Ja sam našao 3 od tih 5000 i preporučio ih, na primer, Pinku kao zanimljive osobe, neke osobe koje ja znam ili bi voleo da su unutra zbog mene, jer ja ne znam te devojke, preko Facebooka, ali su toliko zanimljive i toliko mogu da daju realitiju, da zaista zaslužuju da budu tamo. A sve one druge žele da bi, eto, na takvu neku negativnost, na neku priču, prc priču, ili prevara priču, ili anomalnu ljubav, ili ekstremnu tabu temu, ušle unutra i pokazale kao sebe, pokazale. U stvari, nagrdile ono kako treba da izgleda jedna prava devojka. Ja mislim da je to razlog. Da se čuje za njih kad one uđu u klube, to je ta Takijeva čerka, to je Luna, to je Kija, to je Tamara, to je Stanija. Jako ko K. Takvi devojaka ima milion. Ali ajde jedna da uđe u reality, da skuva ručak, da spremi svoj krevet, da ne češe dupe i ne miriše i tako dalje. Da se pred ocem i majkom ne K, da ne psuje, da kad je uvredi kaže to govori o vama, ne o meni. E smo sreli jednu takvu devojku? Ja nisam video. I one najbolje. Evo, mojoj ženi ponudite, nešto je moja, milijardu da uđe u reality, da prođe kroz njega, ma kako. Isto. A znam, na primjer, 20 komšenica koje bi ušle, a znam 20 komšenica koje su kao Ivana, sve da joj date u životu, sve pare, Pink, da joj pokloni Pink, Željko, ona ne bi, ma ne bi prošla kroz onu avliju, a ne da uđu. E, takve sad govore za te, kao poštene po njima, kako one bi dupe dale da uđu u reality, samo se prave dobre, a to nije tako. I onda pišu knjige, snimaju pesme. Jao, pevačica, rumunske klase, imate ko hoćete. Znate, to ja kažem, kao za one bodybuildere po zatvorima ili ove što gledam neki put po parkovima. Rade nepravilne sklekove i kad ustane kao vazduh od preključe i kao ubuđali i ide kao opasane. Najbre čoveče, radi za sebe, ne gledate ovo nigde. Ibar, priroda, vratilo, odradi jedno 15-20 serija pravilno, naduvaj mišiće, kući popi jedan milkshake od banane, lezi, kaži, danas sam dobio santimetar kvalitetnih, bio sam u prirodi, nadisao se kiseonika, nešto sam uradio za sebe, za svoje zdravlje, za svoj duh, to shvatam. Ono, ja sam Pumpalović i ovo, sećam se. Sam bio Kruševcu. Bio Obercin Karoš. Samo da kažem ja ovo. A ne to, nije bitno. Da kažem za stav, za ponašanje. Tako i ove devojke. Ono, dignu one sisurde, naprče dupe sa filerima, jagodice, magodice. Pazi, veštačke obrve, veštačke trepavice, veštački zubi, veštačka usta. Zategnuta faca, sva izbotoksirana. Sise veštačke, smanjena ribica, skinuti mladeži, nakošene oči. Pa čekaj, plastična lutka, odete kupite 150 evra. Nauljite je dobro sa kojim hoćete teničnim uljem i derete je koliko god hoće. Šamarate je, bijete, ništa, nema prijava. Nema prijava. Pa nema prijava, nema, iživljava se na lutkom i ajde. To je isto to. Pa šta će mi ona je ista takva, samo što je živa i dojadit će mi iz 5 puta kad spavam s njom, ona će mi se ogaditi. Ako ja vrednujem prave vrednosti, ženi da mi riši iz usta, da je koža nežna, pH, da nije izoperisana, da je lepa, to ja volim. Onda uživam u njoj, romantika, ba, romantika, to ja želim, a ne... žvaljavljenje, karanje, pleskanje po guzici, jaši, kokiti je, kokiti nije. Šta je to, kakve je to?
To nema ni početka, ni kraja. Sve se unaka radilo. Zato mene narod voli što ja ovako iskreno i realno kažem. To je tako i ne može drugačije da bude. I meni je bilo lepo. Ja sam jednu od jačih porno zvezda u Nemačkoj 80-ih spavao s njom, Tereza Orlovski, Duboko grlo. Platio 1000 maraka, hoklica, ništa. Jedna šerpa, frca, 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 prca. Ah, huh, ah, huh, vidim ja, ona se pravi, da ja da se ne pravim. Da ne ispadam tu kao j, a u stvari ja, kao kad uzmete violinu bez gudala i sada gučete. Ona violina razglaba, vi razglabate i na kraju, jesi čuo pesmu, ti vičeš, jesam. Va good, bilo dobro, jeste, za 1000 evra, maraka tada. Pa mogli ste i Hitlera pokojnog da naguzite, razumeš? Lupila me po ušima, klinac, indijanac i eto, ali to je 16-17 godina, nije to sada sramota. Meni je otac rekao, ako platiš kuru posle 18 godina, to je da platiš nekim gostima iz inostranstva ili nekom drugu koji se pali na to da mu priradiš par silikonki. Ja kad bi vam pričao koje sam silikonke u Space Reno stavio za pet glava, išle poznatim pevačima i fudbalerima na žurke gole, namazane uljem i jure se tamo oko bazena, mrtve, pijane i našmrkane, zatvorio bi estradu za 7 dana. Ali nije džentlmenski da ih pominjem po imenu, ali ih ima mnogo. Sad zamislite, ja koji mogu da imam ribu koju hoću i kakvu hoću i koliko hoću, da ja sada platim silikonku 5 glava, puno treba meni da plati da pričam s njom, kakva je nakarada. Kao, šta, gigili? Pa gigili imamo kako hoći, sad na šta ih godeš, jeftina kurva, za soma 2-3 dinara plavi most, isto naprčila te. Koji, za 500 dinara? Idi bre, radi radnju. Do kraja. Ali zamisli da padneš na taj nivo da jedan čovek šarmantan od 2 metra, lep, zdrav, prav, mora da plati kuravu da ima seks s njom. Ja bi se odmah ubio. To je odmah za samoubistvo. Razumeš? Samo da ja da odgovorim na ovo pitanje, da li se devojke pale na kriminalce i to, na momke koji su na ulici. Pa normalno se pale. Pale se iz tog razloga zašto su ti momci poznati, zato što ih znaju i čini mi se možda je na prvom mestu novac. Jer je takav sistem trenutan u državi, svi znamo kako se danas živi i to, i da te devojke traže ono što opasni momci imaju, a da, to je što opasni momci kola, imaju, što novac, garderobu, lokale, neki hotel i njima to. Valja, izvini što te i njima valja neizvesna prilika tog momka. Zašto? Da. Danas sutra kad ode, samo će da kaže, jao, mi nismo mogli dobro, nismo mogli ovako, ko moja bivše kvazi supruga Suzana. Jao, znaš, meni je svega preko glave. Pa kako ti nije preko glave automobila, motora, plazmi, nameštaja, laptopova, usne, zubi, sise, dupeta koje sam ti platio dok si bila sa mnom. Toga ti nije bilo dosta. Nego ti je sada dosta, kad više nema, ja je provalio, a i neću da se trudim. Ja za Ivanu bi dao kamion para, jer znam da će da bude kamion i po para kad se vratim s robije. A Suzana, Ana, Mana, Marijane, Maje i ovo, pa toga imamo po 20, sad izađemo na ulicu. Voli vas najviše na svetu, odmah tetovirali. Preko 100 devojaka je odmah istetoviralo Kristijan sa mnom posle prvog seksa. Misleći bit će ono, znate, hajrateni kao do kraja života živjeli srećno. Jes, bole ga k. Pa nismo mi iz Mojkovca na Mlavije, pa smo došli ovdje da nas neka silikonuša iz Ivanjice preradi da mi mislimo da je ona žena našeg života. Pa to može sebi da dozvole pićvirići iz provincije, ali pravi beogradski mangup. Mene je čudilo kako pravi beogradski mangupi, žene, tuturute, pevačice, ovi ili one iz provincije i prave od njih megazvezde. To je meni uvek bilo ono bolesno.
Hajde, svi su očekivali da ja neku cecu, jecu, mecu oženim neku kao, vau, zašta vau? Za Ibarsku magistralu, zašta? Pa da sam hteo pevaljku da oženim, zna se ko je bilo u ono vreme najlepša i ostala za uvijek, Ksenija Pajčin. Da. Da se ne lažem. I imalo je varnice između nas i emocije i bilo je svega i svačega. Neko je pokoj duše i predivna devojka i jak lik i sve, ali ipak postoji tu neki šmek u meni, neko vaspitanje. Kad mi je otac rekao, biraj devojku iz dobre kuće, gde su svi pošteni, normalni, pravi, zdravi, gledaju zube, gledaju kosu, gledaju kost, nokat, kožu. Ja sam tako vaspitan, da ti rodi zdravo dete, pravo. Moje dete 7 kila i 100, bre. Meni Vera, desetogodišnjakinje, njene građe. Ja to volim, da mi rodi zdravo dete, pravo, da ne psuje, da ne laje, da nije degenerik, bre, danas, sutra. Šta da se uzor joj bude Kristijan iz 90-ih? Nemojte, molim vas. Ja, evo, sam kažem svim klincima, nemojte ja da sam vam uzor. Može uzor, umetnosti, u sportu, se, verovatno ti se javljaju i uzorci. I stalno i pričaju, je, stalno pitate o kriminalu, vi kao novinari. Da. Vi ste se mi popeli ovde. Hajde pričamo, bre, o botanici, možda nikog neće da zanima. Ali da vide ljudi šta znamo i o tome. Možda bude nekom interesantno, naučimo nekom dete o ovom cveću, šta je, da li je ovo, evo, na primjer, uzmanje. Ali vidi, Kristijane, znam, ali ajde da prošaramo uvek, trudimo se. Ali vidi, na neki, kad smo mi bili klinci, oni su kući za kompjuterom, mi smo ceo dan bili u teretani, igraju fudbal. Ma dok dođeš do nekoga, nema javljanja na mobilu. Sjeća se kako je bilo, morali prođeš, da budemo... Pazi, sa Novog Beograda na Zvezdaru, pa dođeš da na Voždovac, pa sa Voždovca na Dorčal. Pa to cipele istrošiš, bre, sine moj. Trebali se budemo u 8-9 kući, ali sjećaš ti toga? Ma kako kad ne. Kad nas viknu kroz prozor, kad nas tri put ukore roditelji, onda kao bežimo od kuće. Na tako je. Ali vidi samo ovo, Hristijane, na neki način, sad ću reći zbog čega, na neki način je i bolje, na primer za nas, evo navodim primer sebe, što smo na ulici, jer vidimo šta se dešava. I po tome vaspitavamo našu decu. Ja imam ćerku koja se zove Sara i koju volim najviše na svetu. Znači ja nju vaspitavam u kontrasmeru. Bravo. U odnosu šta se danas dešava na ulici sa devojkama. Od svih klinaca koji su ostali bez oca, malo su skrenuli na stranu. Ako pratite hroniku. Da, da, da. Svi klinci su malo, drže ih majke koliko toliko, ali su ipak malo skrenuli. A svi mangupi koji imaju sada decu, ja još nisam čuo da je nečije dete, kad je čovek stao sa kriminalom i svesno svoje dete vaspitao, da sam čuo da je njegov sin, na primjer moj Lazar ili moja Vera, da danas, sutra nešto ima sa kriminalom. I zato me je mnogo povredilo što su ga obtužili za neko udaranje nekog pijanca. Da, to je bilo u novinama, da, nešto da, su pa ga to je oblačili, u svrsi ono blaćenja do tih mera nisko kao... Da to sačuve Bože, jako mi je krivo zbog toga, dete će dokazati na poligrafu i ovo da veze nema. Jedini problem Lazarov što je nasledio od mene, neodavanje tajni. I on jednostavno kaže, tata znam ko je udario čoveka, udario ga je zato što je dirao mene, ali nisam ja. Ja ću striktno tražiti na suđenju poligraf. Ali koji poligraf? Vi iz Bade, ne ovaj Tuturutu 29 i ovo laži Miško, laži i kako njima odgovara. Nego, brate, ekspertski, znači da dođe profajler i da razgovara sa detetom. Jer moj sin nije na crveno prešao ulicu. Tamo je bio sa nekim klincem u kraju, počela je da se puši trava, pivo kod igraonice, to znate kako ide. I ja sam ga odmah nagazio, pustio ove moje pitbullove, jedan za ruku, ej, ovo, nemoj ja da ti šamaram, bolje ja nego tata, kazat će mu tati ovo ono, i on je prekinuo s tim društvom. Jednom imao tu peripetiju, da li je trava, da nije ovo ono, povukao se, počeo sa navijačima Crvene zvezde, što je čudo, on navija za Crvenu zvezdu, tako je njegova majka htjela da bi meni napakostila, nema veze, ne bi laka crna zemlja, i tako. Eto, to bi rekao da mi kao
mislim, žestoki momci, ako nas tako zovu, da mi sve činimo da naša deca nikad ne dođu u situaciju koje smo mi došli 1000 puta. Zoki, evo za kraj ti kaži, dakle, šta misliš? Da li, eto, tvoje, ti imaš isto decu, da li ih čuvaš od toga da ne prođu tvojim putevima? Znaš kako, ja starijeg sina, divan je momak, završio školu, radi, naravno za platu i sve drugog, znaš, dobro, mislim, znao sam, ne viđam ga, ne daje mi ta majka deteta da ga viđam, on sad ima 7 godina, ne viđam ga, volio bi da ga vidim, ali, eto, to me malo sputava, tako da, starijeg sina, Lazar mi je divan. Znači, dečko koji je završio školu, kog ne interesuje, mangupi društvo, šta znam, on ide svoj posao, ne ide radi, nekad radi dva posla, čuva svoju sestru i to mu je svetinja. Ovog mlađeg ne viđam, ne dozvoljava mi majka, ne da mi čak ni da ga priznam. On je nekad tamo. 20 godine je mlađe od mene. Ja sam ga dobio 42 godine, moje 42 godine, ona se posvetila drogi, pa se lečila, Da, bolje od neke vedrije. Ali je unakazila dete, a dete viđa svašta, razumeš? Ona se... Ali prostitucijom, kako sam ja čuo. Katastrofa. Ona mene sa zadnje vreme, zadnjih 3-4 meseca, 2 godine, pokrila me, 5 puta me krala, ceo stan mi razrovari, pokrade i ode. Na dete priča moje majici, baba, znaš kako smo mama i baba i ja krali tatu? Išli smo s 2 kombija. Pazi, dete od 4 godine to priča. A dobro, ma nema, ja to ne krijem, to ceo grad to zna. Ja to šta, pa to vidi ili šta. Ali katastrofa je to. Ona mi govori zadnje vreme kao da ti moj dečko dovede Luku da ga vidiš. Ja kažem, slušaj, imaj ti 6 dečka, kao, znaš koliko mi dečko godina, godina, kao godina dana starija tog Lazara. Dobro, su divno. Užas. Ali, ona dozvoljava da dete sve viđa. I njene te klijente i već šta je tako. Katastrofa. Ja što, moj Lazar ga viđa, kaže, ja ga vidim u gnjavim ga sladak. Ja ne mogu čak ni da slušam te priče, znajući njega od detinjstva. Znam šta je kodeks, ono, kad si na toj strani ulici i kada ti je žena u nekom takvom fazonu. I ona meni žena nikad bila, ja sam s njom bio u kres kombinaciji, ostala okay. Trudna za dete. Ali dobro, ali opet to je tvoje dete i bio si s njom. Okay, ne, ja hoću čak i da ga priznam. Ja hoću čak i da ga priznavam, ne dozvoljava mi ni to, ona mi nije 2 godine dozvoljava da ga viđa. Teška je to priča, važno je, tema je ono da se držimo od nas, da deca ne idu našim putem, jer je bio jako loš, bio jako težak, jako naporan, jako anomalan. Jednostavno mi smo bili... Ima mnogo ovih hejtera, znaš... Hteli da kažemo ili ne, mi smo bili devijantna ličnosti. Ima ovih hejtera puno, vidi se po komentarima. Eto, samo mogu da im poručim, eto, živi smo. Preživeo sam. To jest. Evo i on isto, preživeo je. Pazi, šta nismo prošli sve. Svaka robija je bilo, pravo skapije. Nema karantina, nema ništa, pravo. Samica. Izolacija, nula. Samica. Provodio sam... Jedno čebe i oca mi se zvao Pacov, ovoliki je bio. Tako je, da. Koji mi je umro na siru, valjda se prejeo mog sira. Umro. Ja mislim da dan danas negdje imam njegov rep, koji kad opali s njim, kako boli. I ja sam ga hranio tu, i oca Miš, sam ga ja zvao, on bio ko mačka ovaka pacu. Neće kad mu stavim tamo kod onog čučavca nešto, neće da uzme. Ali hoće da dođe skroz za zid i izrovari mi u paket ja ono, nema tamo frižidera, uslovi su bili katastrofalni, pogotovo u komunizmu i sada dalje. I brate, zavežeš onu jadnu kesu, on, čujem ga kako gricka, ono je mrak u CZ-u, tad nisi vidio prspe, kakve lampe, kakvi televizori, kakvi tranzistori, juj. Za jedan list duge smo ribali centralni hodnik koji je jedno 500 metara ovako sa 10, da bi dobili... I 72. list duge.
Evo, ljudi znaju, ma to je bio haos. To je bilo neko vreme. Ali hejteri su, to su oni ljudi koji nisu osetili ni z od zatvora. Ma ne samo to. I oni ni ulicu, ništa. I to su ljudi koji ne znaju, bukvalno pokon sve to podaju. Nisu osetili pravu kaznu za lajanje, za neku uvredu nekome. Nikom ne želim to. To je nova generacija. Pazi, ti kažem, ne želim ni sebi, ni nikom drugom. Ranije sam ono kao, šta znam, kao namjerno spravio stajanje, bi otišao malo kao utvor za ono, kao klinac. Da, ali sad ne, druga stvar, jel kao ko nije bio u CZ-u, nije mangup. Mi ne bi oprostila. Mnogi su džabe odlazili u CZ. Priđu policajcu na ulici, opale ga pesnicom u glavu. Da. I sedne na njega, ovaj on nesvešćen, on sedne na njega i čeka patrol. Oni ga uhapse, dobije 3 godine, na primjer, za tešku telesnu povredu, napad na službenu lice. I pita ga taj policaj, što me udari? Ti si nekog mog druga, čačko, nešto, samo, i onda dođe u CZ, ekserom i smolom uradi ovde, gale, male, gagi, lepa brena i tako dalje, i onda, kao kriminalac. Ma to je bilo svašta, mi smo imali, stvarno, ja se sećam, Đoleta Ćoravom. Da. Kad bi smo počeli od Kulina Bana, ova bi emisija trajala 100 godina. Ja bih da se zahvalim vama što ste došli, ispoštovali ovo ono. Vi treba se zahvalite nama, naravno, što smo ovo sve organizovali. Svakako, i da kažem, da su svi momci koji su u zatvoru isto napaćene duše i da ih mnogo stvari čeka da izdrže koje smo mi davno ostavili. Šta im poručujete za kraj? Pošto će oni ovo videti. Evo, ja bih najviše pozdravio u KPZ Niš našeg druga iz Kruševca, Rašković, Gogu, Gorana. Pozdravio bih princa sa Zvezdare, našeg Tonija, brata Nemanju. I pozdravio bih Grgu Crnog, ciganina iz Marinkove Bare, to je jedan veliki drugar, jedna poštenjačina, svakom u životu učinio, nikomu nije uzvratio. Da, nikad. Juče sam mu poslao jedan paket lep da se osveži, moj drugar sa njegovim bratom i tako. I eto, njih sve pozdravljam i želim im svako dobro. I da što pre izađu iz zatvora, da budu srećni i normalni kao i mi. Da. Eto. Ja bih želeo da pozdravim sve gledalce i da preporučim omladini da se sklanjaju od ulice, od krivičnih dela, od zatvora. Jednostavno da žive normalan život, da se posvete devojci, porodici, što je najvažnije. Jer oni ne mogu da shvate da je najvažnija porodica. Najvažnija su svoja deca, svoja žena, svoja porodica i svoj mir. I da na zlatnoj slobodi možeš da učiniš sve što u zatvoru možeš samo da sanjaš. Normalna stvar. Jel, ako krenu tim putem... Nemoj da im budem ja uzor. Pa naravno. Niko ne treba da im bude uzor, jednostavno da vode svoj život normalan. Tako je. Sport, škola, učenje. Tako je. To je od mene. Hvala vam. Hvala vam mnogo, momci. Ovo je, mislim, jedinstvena bila prilika da se vi sretnete ovako pred kamerama. Da. Evo, ja lepog nisam vidio toliko godina, je sigurno 20. Ono u CZ-u smo se vidjeli, ali to na 5 minuta, ali da sednemo da popijemo piće, evo sigurno 20 godina se nismo vidjeli. Eto, drago nam je što smo uspeli da se okupimo. Nastavit ćemo ako Bizu dovedemo. Ako Bizu dovedemo, onda ćemo još jednu emisiju da upalimo i tako. Hvala vama što ste došli od srca. Evo, ja vam se lično zahvaljujem. Hvala vam još jednom mnogo. Poštovani gledalci, gledali ste intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.